pitam da li još neko od predstavnika, odnosno predsednika poslaničkih grupa želi reč? Ukoliko ne, prelazimo na spisak narodnih poslanika prema prijavama za reč. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. U ovoj raspravi imamo nekoliko predloga zakona, gde se posebno ističu prva dva, i to je predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku i predlog zakona o dopuni zakona o sudijama. Poslanici Nove stranke će glasati za predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, pod uslovom da se prihvate amandmani koji za cilj imaju da poboljšaju solidan predlog zakona. Znači, mislimo da je dobro što imamo ovaj predlog zakona, što uopšte se reguliše ova materija u našem ustavno-pravnom sistemu. Već su prethodni govornici i predlagač rekli puno razloga za, tako da tu nema nikakve sumnje da treba ući u ovaj proces, s tim što je naše mišljenje da je to moglo da bude urađeno i na jedan bolji način i da ne bismo trpili kritike, ni gospodin Pavićević i ja nismo pravnici. Ovi naši amandmani koji su dati pre svega na član 7 ovog zakona su posledica iskustva, pameti i ruke i energije Vesne Rakić Vodinelić, koja je nam ukazala na ove propuste. Mi tu u tom amandmanu, u toj seriji amandmana, praktično mislimo da je bolje da o žalbi na vreme suđenja, da se izrazim kolokvijalno, da ne odlučuje o tome predsednik suda, nego da o tome odlučuje najstariji sudija u tom sudu. Da njegov mandat za taj deo posla bude godinu dana i da svake sledeće godine sledeći sudija po stažu ili po starosti preuzima taj deo. Time bismo stvorili, po našem mišljenju, manje uslove za zloupotrebu ove funkcije, ovog novog mehanizma, a takođe mislimo da je to u skladu sa nacionalnom strategijom reforme pravosuđa 2013-2018. Ja se nadam da je nadležno ministarstvo, Vlada Srbije i nadležni odbori da su upoznati sa predlogom amandmana i da će imati pozitivan, aktivan odnos prema tim amandmanima. Predlog zakona o dopuni zakona o sudijama je sušta suprotnost ovog prvog zakona, a to je zakon koji je potpuno nepotreban i koji se donosi samo da bi se, po našem saznanju, dvojici sudija Kasacionog suda produžio radni staž, odnosno njihove funkcije. Dvojica sudija su, tu je mislim da je jedan predsednik, a da je drugi sudija koji očigledno ima neke zasluge za aktuelni režim, i ceo zakon se donosi samo iz tog razloga. Činjenice, odnosno opravdanja zašto se to donosi, je kažu da je to najviši sud. Pa šta ako je najviši sud? Zašto bi to važilo samo za najviši sud? Pa valjda je važno da svi sudovi sude naravno po zakonu, o razumnom roku i na dobar način, i teško da dve godine života mogu da utiču bitno na to kako će biti kvalitet suđenja. Da su u tom sudu najbolje sudije, to bi voleo da vidim po kojim kriterijuma neko može da tvrdi da su u Vrhovnom kasacionom sudu najbolje sudije. Možda su u Ustavnom sudu, možda su u Upravnom sudu, možda su u Prvom opštinskom beogradskom. Voleo bi da dobijem za to neko dobro obrazloženje. Ovo je lex specialis. Ovo je zakon koji se donosi zbog dvojice sudija, i kao svaki lex specialis, setimo se onog Gonzalesovog, setimo se ovog vezanog za Beograd na vodi, setimo se onog vezanog za Niš. Čim se pomene lex specialis u Srbiji, građani znaju da je neka prevara u pitanju. Veća, manja, aktivna, pasivna, nešto da pokrije neku staru prevaru ili da stvori uslove za neku novu, u svakom slučaju to ne treba da se radi. Reforme su bile loše, ove koje se sprovode navodno zadnjih 10 godina. I
loše reforme su pre tri godine zamenjene još gorim reformama, odnosno reformama koje su čista kozmetika i tamo gde se nešto dešava. I ja bih voleo da Ministarstvo pravde, Vlada, predlažu više zakona koji su po svojoj suštini zakoni kao što je zakon o pravu na suđenje u razumnom roku, a da nas ne opterećuju ovakvim leks specijalicima kao što je zakon za ovu dvojicu sudija. Hvala. Zahvaljujem. Povreda poslovnika, dr. Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče gospodine Arsiću, poštovani ministre Selakoviću i poštovani gosti iz Ministarstva pravde, smatram gospodine Arsiću da je prekršen član 96 i član 98 poslovnika kojima se uređuje tok sednice i učešće narodnih poslanika u raspravi na sednici Narodne skupštine. Mi smo dobili redosled narodnih poslanika, poštovani gospodine Arsiću, prema prijavama za reč. I na osnovu poslovnika, evo na primer član 96, kaže u osnovnom postupku po otvaranju načelnog pretresa svake tačke dnevnog reda sednice Narodne skupštine, pravo da govore po sledećem redosledu i vremenskom trajanju imaju. Pa se onda navodi predlagač akta, izvestilac nadležnog odbora, predsednik, odnosno predstavnik poslaničke grupe i narodni poslanici naizmenično prema tome da li podržavaju ili osporavaju predlog što navode u prijavi za reč. Dakle, da imamo jednu diskusiju ovde, za, protiv, za, protiv, za, protiv, a onda u članu 98 fino piše gospodine Arsiću, ako su za raspravu prijavljeni narodni poslanici iz više poslaničkih grupa, predsednik Narodne skupštine daje im reč na izmenično, tako da prvo govori narodni poslanik koji je član brojčano najmanje poslaničke grupe, pa do brojčano najveće sve dok ima prijavljenih govornika. I sve je bilo u redu do sada. Gospodin Živković je samostalni narodni poslanik, on je fino prijavio za ovaj predlog zakona, a onda bi po poslovniku gospodine Arsiću prvi naredni trebalo da govori neki drugi samostalni narodni poslanik, a ovde imamo takvog koji se prijavio protiv ovog predloga zakona. Pa onda ponovo da ide za, to bi mogla da bude Dubravka Filipovski, naša koleginica ovde, pa protiv da ide Marko Đurišić i tako redom. Ako tako, ako ne, se ne pridržavamo poslovnika gospodine Arsića, onda nema smisla nikakva prijava za reč. I molim vas da se držimo poslovnika i ovim povodom. Hvala vam. Zahvaljujem kolega Pavićeviću. Međutim, jedini zvanični dokument koji ja dobijam jeste spisak narodnih poslanika koji priprema stručna služba Narodne skupštine. Ja po tom spisku radim, ja ne mogu po drugom spisku da radim. Ne određuje predsednik, određuje stručne službe, mi dobijamo, pa ne mislite valjda da ja sad ne mi pravim spisak govornika. Predsednik ne određuje redosled govornika, nego radi po spisku, a redosled govornika određuje stručna služba Narodne skupštine. Da li želite u danu za glasanje se i Narodna skupština? U redu, želi. Reč ima ministar Nikola Selaković, izvolite. Hvala uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Naravno, razmatraćemo amandmane koji su podneti u raspravi o pojedinostima, izjasniti se o njima. Kada je izneto malo pre da je predlog zakona o dopuni zakona o sudijama lex specialis, moram apsolutno da negiram takvu jednu tvrdnju iz nekoliko razloga. Prvi razlog jeste što je apsolutno netačno da se radi o bilo kakvom lex specialisu, s obzirom da se on primenjuje i na sadašnje i na sve buduće sudije Vrhovnog kasacionog suda. Dakle, na sve one koji će postati sudije Vrhovnog kasacionog suda i u budućnosti. Šta je bila pravna nesigurnost i narušavanje potencijalno sudijske nezavisnosti? To je bila odredba člana zakona o sudijama, jedan stav ovoga člana, koji je dozvoljavao Visokom savetu sudstva da arbitrerno odlučujući određenom sudiji bilo kog suda produžuje mandat na period do još dve godine. Odgovorno tvrdim da je ta odredba koja je pretprošle godine, 2013. godine, brisana, da je u suprotnosti
sa načelom sudijske nezavisnosti, zato što je omogućavala da se jednom sudiji produži period rada, a nekome ne. Dakle, ovde zakon uvodi pravnu izvesnost i kaže sudijama Vrhovnog kasacionog suda, zašto samo tim sudijama? To se postavlja kao pitanje. Kome nije jasno, samo lepo da uzme i da pročita član 31 Zakona o uređenju sudova. Iskoristiću jednu lepu staru formulaciju koja je, po mom mišljenju, jedan od najboljih srpskih ustava u istoriji naše ustavnosti, a to je Ustav iz 1888. rekao, kaže, šta je posao kasacionog suda? To je sud koji ne odlučuje o delu, već o pravu. I kada uzmete i pročitate zaista član 31 Zakona o uređenju sudova koji kaže Vrhovni kasacioni sud obezbeđuje jedinstvenu sudsku primenu prava i jednakost građana, jednakost stranaka u sudskim postupcima, razmatra primenu zakona i drugih propisa i rad sudova, imenuje sudije Ustavnog suda, daje mišljenje o kandidatu za predsednika Vrhovnog kasacionog suda i vrši druge nadležnosti određene zakonom. Jedini sud koji je ustavna kategorija, jedini sud, dakle, koji razmatra jedinstvenu primenu prava. Mi spadamo u zemlje evropske kontinentalne porodice prava. Kod nas sudska praksa ne predstavlja izričiti izvor prava, ali ujednačavanje sudske prakse koje je u nadležnosti Vrhovnog kasacionog suda je jedan izuzetno važan, izuzetno bitan posao. Mogu slobodno da kažem, i sa time će se složiti veliki broj sudija i Vrhovnog kasacionog suda i drugih sudova, da u jednom periodu od 2010. godine Vrhovni kasacioni sud nije bio prilično aktivan kada je u pitanju ujednačavanje sudske prakse. Gospodin Živković je iz Niša. Imali smo slučajeve gde se za jedno isto krivično delo, identično činjenično pravno stanje, apelacioni sud u Nišu donosi jednu, apelacioni sud u Novom Sadu sasvim drugačiju presudu. To je bio trenutak kada je trebalo da se uključi Vrhovni kasacioni sud. Vrhovni kasacioni sud je na naše veliko zadovoljstvo time počeo da se bavi. Ja ću da, evo ako treba, imenujem nekoga ko je za to veoma zaslužan. I to će se složiti, uveren sam, ubedljiv broj sudija, ne samo kasacionog suda, nego i drugih nižih sudova. To je recimo sudija Snežana Andrejević. Sudija Snežana Andrejević koja vodi odeljenje sudske prakse u Vrhovnom kasacionom sudu. Izuzetan sudija građanac. Na našu veliku žalost mi sudija tog kalibra nemamo mnogo. A kada pogledate takvim poslom kojim se bavi jedan sudija u Vrhovnom kasacionom sudu, na takav način ne bave se sudije u drugim nižim sudovima. To sudije kasacije izdvaja negde u odnosu na sve druge sudije. Hoćete da vam kažem šta je to još što ih izdvaja? To je što do sada nismo imali slučaj da se za sudiju Vrhovnog kasacionog suda bira lice koje nije prošlo kroz jedan karijerni sistem napredovanja isključivo u sudstvu. Mi smo 2010. godine imali slučajeve da se za sudije apelacionih sudova biraju ljudi koji nisu imali dan sudijskog staža pre toga. U Vrhovnom kasacionom sudu nismo imali nikada. Visoki uslov koji je postavljen za sudije Vrhovnog kasacionog suda kada se biraju. I moram da reagujem, gospodine Živkoviću, kako to da ovako niste reagovali kada smo donosili zakon o organizaciji državnih organa za procesuiranje ratnih zločina? Tu bismo mogli da razmišljamo o ovome što ste vi rekli. Zato što je reč o tome da imate jednog javnog tužioca.
Ovde se radi o svim sudijama Vrhovnog kasacionog suda. Da ste ovde rekli da je to predsednik Vrhovnog kasacionog suda, a nije. A mislim da imamo u ovom trenutku 37 ili 38 sudija Vrhovnog kasacionog suda. Ja mislim da je ovo rešenje, ako se ima u vidu da je izbrisana ona odredba istoga člana u kojoj je bilo dozvoljeno Visokom savetu sudstva da pojedinim sudijama produži rad na još godinu ili dve godine, a ovde gde se napravi jasna starosna razlika i jasan starosni uslov, daleko da može da se priča o bilo kakvom lex specialisu. U onom slučaju čak nije bilo ni izričite zakonske odredbe, nije bilo kriterijuma jasnih i predvidivih po osnovu kojeg možete nekome da produžite, a nekome ne. I dobro se sećam kad sam postao ministar u Vladi, kad sam počeo da obavljam ovu funkciju, da smo imali slučajeva da se, recimo, sudiji jednog suda produži rad na još godinu dana da bi završio jedan predmet koji je od velikog interesa za javnost, jer uznemirava javnost. Posle godinu dana vidimo da taj sudija uopšte nije završio taj predmet. I taj sudija i kada je otišao u penziju, nije ga završio, tek je sudija kome je predmet dodeljen završio predmet u jednom razumnom roku. Tako da ovde apsolutno smatram da nema mesta priči o bilo kakvom lex specialisu. Lex specialis definiše, odnosno reguliše jedan poseban slučaj. Ovo je dopuna zakona o sudijama. Moje mišljenje je da je dobra. Mislim da u ovom trenutku nismo još uvek spremni da idemo na ono što je prisutno u drugim zakonodavstvima. Rekao sam malo pre, zamislite, kod nas sudija po sili zakona ide u penziju sa 65 navršenih godina života. Malo pre sam pomenuo Italiju, do pre godinu dve dana, sa 75 godina života sudija ide u penziju. Sada su smanjili to na 70. Imate pravnih sistema u kojima je funkcija sudije doživotna funkcija. Ima i toga. Možda ćemo mi, naš pravni sistem i pravosudni sistem izgraditi da jednog dana mogu neki naši naslednici da razmišljaju o takvom jednom koraku. Mislim da je postupno uvođenje toga na ovakav način, kada imamo, i samo ću vam skrenuti pažnju na jednu činjenicu. Republika Srbija je jedna od dve evropske zemlje koja ima Vrhovni kasacioni sud. Od 47 zemalja članica Saveta Evrope, samo dve imaju Vrhovni kasacioni sud. Druga je Bugarska. I postoji jedna verzija priče zašto mi imamo Vrhovni kasacioni, a ne samo Vrhovni ili ne samo kasacioni sud. To je tema za neku drugu sednicu, ali zaista mislim da ovde uz i uvažavanje onoga što ste govorili o predlogu zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, da nema mesta tezi da je ovo lex specialis. Naravno, funkcija i razlog postojanja opozicije jeste da oponira vlasti i da upozorava na neke eventualne probleme, manjkavosti, greške. Ja to uvažavam i poštujem i različitost mišljenja. Mislim da ovde nema mesta tome. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Živković, izvolite. Hvala. Ne znam ja zašto ste vi morali tužiocu za ratne zločine da produžavate mandat, ali to stvarno je bilo, je potpuno besmisleno da mene pitate zašto tad nisam bio protiv toga. Pa to je vaš predlog. To rešite vi sami sa sobom zašto predlažete nešto zašto mislite da nije dobro. Iako vas je neko naterao na to, ja nisam institucija gde možete da zaštite svoja prava. Drugo, jednog, kažete o sebi vrsnog pravnika, da ja objašnjam razliku između tužioca, funkcije tužioca i funkcije sudije, to mi ne pada na pamet. Mislim da bi to trebalo da znate po defaultu, što bi rekli Srbi. Drugo, u Ustavu se pominje i Ustavni sud, nije Vrhovni kasacioni jedina ustavna kategorija. I konačno, ko je ta promisao pravna, Božja ili ne znam koja, daje tu dodatnu mudrost ljudima između 65. i 67. godine.
Zašto je to baš sad važno u ovom trenutku da se izvrši ta izmena? To što vi ste rekli da imate dovoljno dobrih sudija, to nije pitanje kojim ja treba da se bavim. To je pitanje kojim vi treba da se bavite i kao pravnik i kao ministar i kao neko ko kaže da sprovodi reforme. Verovatno da postoje razlozi zašto je to tako, ali ja se slažem da danas nije dan da o tome govorim. Ali šta se to dešava? Koja je to magija koja ljudima između 65. i 67. daje tu posebnu moć da oni budu posebno sposobni da vrše posebno visoke, posebno odgovorne državne funkcije? Ako je to tako, pa daj svima da produžimo na 67 ili možda na 70. Možda postoje neka nova istraživanja koja govore da i do 70 možemo da dobijemo. Ja se potpuno slažem s tim. Samo stavite to u objašnjenje. Ne tako koji se vama ustav najviše sviđa iz 1888. nego dajte neki drugi argument. Hvala. Reč ima ministar Nikola Selaković, izvolite. Hvala lepo, uvaženi predsedavajući. Pa ja zaista moram da reagujem prvo na neke stvari koje verujem da su pre produkt omaške nego neznanja. Ustavni sud nije sud. On se zove sudom. Ali ajde da ne zadiremo u to. Ustavni sud možete izabrati sudiju koji nema ni godinu dana sudijskog radnog staža, koji nikad nije bio sudija. Neko bi rekao na sreću, neko na nesreću, više nemamo taj propis da to ne mora da bude pravnik. Mada nekada gledajući neke stvari, verujte mi, ja mislim da bi bilo dobro da imamo jednog vrsnog ekonomistu u Ustavnom sudu. Dakle, Ustavni sud nije redovan sud. Ne spada u nešto što je sudska vlast. To je kontrolor ustavnosti. I ne možemo da poredimo sa ovim. Sa druge strane, ja nisam ovde govorio da je zakon koji sam ja predložio da sam bio protiv toga. Ja sam samo rekao da bi se taj zakon mnogo više mogao nazvati lex specialisom. Iz objektivnih razloga, što sam ga predložio, setite se te sednice, što ste i vi glasali za njega. Očigledno je da je to, ako imate specijalan organ vlasti, onda se zahtevaju neka specijalna ovlašćenja. Ovde mi ne pričamo o specijalnom organu, mi ovde pričamo o najvišem sudu u Republici Srbiji. Taj najviši sud je ustavna kategorija. Taj najviši sud se bavi poslom kojim se ne bavi ni jedan drugi sud i na način na koji se ne bavi ni jedan drugi sud. Prema tome, moje lično mišljenje da je ovakvo rešenje u ovom trenutku dobro rešenje. Jer idealno, ne postoje idealno rešenje. Da li imamo veliki problem sa neujednačenošću sudske prakse? Pa reći ću vam, imamo i kao država ga izuzetno skupo plaćamo. Evo vam jedan primer samo. Vojni penzioneri. Pa da nismo imali raštrkanu praksu svih redovnih sudova na jedan način, vrlo nepredvidiv, vrlo neuobičajen, ne bismo danas imali toliko problema sa isplatom te razlike u vojnim penzijama. Zašto? Vrhovni kasacioni sud je li reagovao? Jeste, ali izuzetno kasno. Morao je da reaguje odmah. Kada je video da u dva suda u Srbiji postoji različito postupanje u takvoj stvari. A šta je radio tada Vrhovni kasacioni sud? To je veliko pitanje. To je onaj period 2010. 2011. godine. To je malo pre kao što sam vam rekao, šta je radio Visoki savet sudstva u tom periodu, što se nije bavio disciplinskim postupcima. I sada građani Srbije iz budžeta Srbije treba da plaćaju nečiji nemar, nečiju neažurnost ili nečije neznanje. Mi ovim rešenjem omogućavamo Vrhovnom kasacionom sudu kao kapi sudstva, kao vrhu sudstva u Republici Srbiji da se nekim pitanjima pozabavi mnogo više i mnogo bolje. Ja mislim da je to dobro. A znate,
da ulazim u pojedinačne slučajeve 38 sudija Vrhovnog kasacionog suda. Ja sam istakao jednu sudiju, jednu ženu o kojoj postoje nepodeljena mišljenja među sudijama u Srbiji da je izuzetno kvalitetan i dobar sudija i da je, za razliku i od mene i od vas, u svo poštovanje, to je jedna od žena za koju možete reći, jedna od osoba za koju možete reći da je sui generis institucija. Ali nije dobro kad imamo pojedince koji su institucije, a institucije koje nemaju, institucije na papiru koje nemaju taj epitet. Ovim se omogućuje da Vrhovni kasacioni sud učvrsti tu svoju ulogu koja je predviđena, odnosno propisana članom 31 Zakona o uređenju sudova. Možemo oko toga da se složimo ili ne. Ja odgovorno tvrdim da je ovo razlog ovakvog predloga i ovakve dopune Zakona o sudijama. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre, što se tiče zakona o izmenama i dopunama Zakona o sudijama, ja sam u dilemi. Dakle, poštujući sve argumente o produžetku karijere tih sudija sa 65 na 67 godina, ja imam dilemu s obzirom da poštujem argumente da se radi o sudijama Vrhovnog kasacionog suda i da je ta profesija iziskuje nešto starije sudije, da treba da ima iskustvo, da to iskustvo pre svega moraju da koriste da se izjednači ili ujednači suđenje na celoj teritoriji Republike Srbije, budući da razni sudovi, opštinski, osnovni sudovi, onda sudovi, apelacioni sudovi donose u različitim krajevima različite presude. Moja dilema je tim veća zato što sam, poštujući sve ove argumente, zato što sam bio protiv kada se gospodinu Vladimiru Vukčeviću, tužiocu za ratne zločine, produžavao mandat posle navršenih 65 godina života. Ja sam tada bio protiv. Poštujući tu funkciju, imao sam mnogo zamerki zašto se tada pravio lex individualis, kako su to nazvali neke moje kolege, s obzirom da je tada opozicija bila jednoglasna da se Vladimiru Vukčeviću treba produžiti mandat, odnosno da traje i posle navršenih 65 godina života. Ja sam bio sasvim drugačijeg mišljenja, zato što smatram da nije trebalo to raditi iz prostog razloga što on svoj posao je obavljao veoma selektivno i o svom poslu, poštujući njegovu samostalnost, nije izveštavao našu vladu, ali je zato izveštavao službenike stranih vlada, odnosno američke ambasade, i zbog toga sam i podneo krivičnu prijavu za špijunažu, misleći da je takva vrsta opštenja sa stranim ambasadama od strane naših tužilaštva i naših organa koji su samostalni, da je nedopustiva. Iz tih razloga ću se dvoumiti do kraja glasanja da li da glasam za opravdane razloge koje je ministar izneo, da se sudijama Vrhovnog kasacionog suda produži mandat do 67. godine. Ono što mene zabrinjava da moj kolega Vinodelac je imao dva različita stava. Jedan je imao po pitanju tužioca za ratne zločine gospodina Vukčevića, a sasvim drugi argumente upotrebio danas kada su u pitanju sudije Vrhovnog kasacionog suda. Imamo dva različita aršina po gotovo istom pitanju, tako da bez obzira što mislim da je gospodin Vukčević neophodan, da je tužilaštvo za ratne zločine neophodno, smatram i dalje da nije trebalo produžavati mandat, tim pre što sam tom istom tužiocu podneo blagovremeno i već sa velikim protokom vremena dokaze o zločinu koji su počinjeni i nad srpskim stanovništvom u Podrinju. Radi se o 298 civila i do dana današnjeg nisam dobio odgovor, bez obzira što mu je mandat produžen. Što se tiče suđenja u razumnom roku,
taj deo zakona, taj zakon ću podržati, s obzirom da je tu 240.000 predmeta starije od 10 godina. Dakle, imamo 240.000 predmeta koji su po starosti maltene isto stari kao predmeti Vojislavu Šešelju u Haškom tribunalu, da nisu dovršeni. Ako imamo prigovore za rad Haškog tribunala, moramo biti objektivni i takav prigovor istaći i za domaće pravosuđe, bez obzira što je izvršena takozvana reforma 2009. i 2010. godine, naše pravosuđe je sporije čak i od tog zloglasnog Haškog kazamata, odnosno Haškog tribunala. Što se tiče prigovora koji su dozvoljeni, ja ću to u tom zakonu takođe podržati, to snažno, ali i u sadašnjem zakonodavstvu postoje određeni prigovori. Tu pre svega mislim na sudski izvršitelje, odnosno na rešenja o izvršenju, gde sudski izvršitelji otimaju plate, imovinu, kuće itd., a da pri tome sudovi ne rešavaju prigovore u roku, jer svako od stranaka koje su na taj način ugroženi su dužni da u roku 5 dana podnesu prigovor. To isto važi za sudije. Sudije treba da reše prigovor u roku od 5 dana. Međutim, one te prigovore ne rešavaju ni u roku od nekoliko meseci, bez obzira što se po zakonu o izvršenju to smatra nemarom sudije. Takođe ću ovo podržati zbog slučajeva koji zastarevaju. Ovde je spomenut slučaj Dade Vujasinovića, a u poslednje vreme nam se javlja i slučaj zaštićenika građana, ne zaštitnika, već zaštićenika, odnosno zaštićenog zaštitnika građana, koji umesto da rešava probleme koje ne rešavaju sudovi, on je sam postao problem i problem tumačenja oko zastare određenih slučajeva, određenih krivičnih predmeta. Ovde je spominjano često rečenica sloboda bez straha. Oni koji se zalažu protiv plagiranja i za akademsku čestitost trebali bi da znaju da je delo Slobodu bez straha i Zakon o slobodi bez straha pisao Dragoljub Jovanović. On je bio vođa Narodne seljačke stranke, a ja kao neki pravni sledbenik Narodne seljačke stranke, koja je nastavila svoj rad od 1990. godine, moram da kažem da nije akademski čestito i da nije lepo jedan zakon koji je pisao Dragoljub Jovanović danas na takav način plagirati, s obzirom da sa iste izborne liste dobijemo prigovore o plagijatima i o akademskoj čestitosti, tako da treba imati iste aršine kad su u pitanju dve različite političke strane. Slobodu bez straha, kad smo se već toga dotakli, treba da garantuju sudovi i ja verujem da se situacija iz dana u dana popravlja. Oni moraju garantovati tu slobodu, jer danas sirotinja ne može, zbog reforme pravosuđa iz 2009. i 2010. ne može gotovo za kvaku da uhvati, dok ovi koji imaju novac i koji su na vreme instalirali svoje sudije i te kako se provlače kroz naše pravosuđe, i mnogo će nam trebati truda, vremena, rada i znoja da se popravi situacija koja je nastala i taj život za slobodu bez straha, koji naravno ja kao demokratska orijentisana ličnost u potpunosti podržavam, ne mogu da garantuju sudije, recimo mrtve sudije koje su izabrane, kojima je Ministarstvo pravde platilo čak i troškove sahrane, pa ga posle 2 godine nisu odjavili članstva neke stranke, pa ga oni izaberu. Taj život za slobodu bez straha ne mogu da garantuju takve sudije, mogu da garantuju neke koje će postaviti ova skupština posle odluke, odnosno posle donošenja odluke na Visokom savetu sudstva. Tu slobodu, naravno, bez straha ne mogu da garantuju ni sudije u Prokuplju, protiv koji je bio pokrenut postupak za razrešenje, a recimo u tom nekoj deformi pravosuđa su avanzovali i postali sudije apelacionog suda. Takvu pravdu i pravo ne mogu da garantuju sudije koje su izabrane 2009. i 2010. godine. Mnogi od njih su rezervni partijski sastav određenih političkih struktura, odnosno stranke bivšeg režima. Nema dovoljno crne boje u kojom bi se oslikalo stanje u pravosuđu koje smo zatekli 2012. godine, i zato sa indignacijom odbacujem sve primedbe koje su istakli poslanici opozicije, pa i moj kolega vinodelac. Hvala.
Reč ima narodni poslanik Dubravka Filipovski. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Kolege i koleginice narodni poslanici, uvaženi članovi Ministarstva pravde, ja u potpunosti uvažavam razloge i argumente predlagača za donošenje ova dva zakona. I s obzirom da nisam pravnik i ne mogu kompetentno kao deo mojih kolega raspravljati o ovom zakonu, ali ću navesti pet razloga koji su mene kao narodnu poslanicu opredelili da u danu za glasanje dam svoj glas za predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Pre svega, on je usklađen sa Evropskim sudom u Strasburu. On će omogućiti, prema svim procenama, brži i efikasniji rad pravosudnog sistema. On štiti ljudsko pravo i pravo na brzo i pravično suđenje. Povećaće poverenje građana da na delotvoran način reše svoje probleme i omogućiće efikasniji rad sudstva. Efikasniji rad sudstva je predviđen i nacionalnom strategijom i akcionim planom za njeno sprovođenje, a obaveza nas, narodnih poslanika, je da kontrolišemo sprovođenje strategije i akcionog plana. I zbog toga bih iskoristila ovu priliku da navedem samo nekoliko stavki koje su predviđene akcionim planom za sprovođenje nacionalne strategije o pravosuđu od 2013. do 2018. godine. To je pre svega automatizacija i standardizacija u postupku sprovođenja, procesna disciplina, insistiranje na konstantnoj edukaciji sudija u primjeni sudskog postupka, povećanje značaja uloge sudske prakse i, naravno, odgovornost sudija za kvalitet rada. Što se tiče predloženih dopuna zakona o sudijama, po mom mišljenju je čista logika u nameri predlagača da se radni vek sudija Vrhovnog kasacionog suda produži za još dve godine, jer ova najviša sudska instanca ima zadatak da obezbedi jedinstvenu sudsku praksu kao i jednakost stranaka u sudskim postupcima. Što se tiče predloženog sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka, stav Nove Srbije je da Narodna skupština treba da potvrdi sve bilateralne i multilateralne sporazume i da se po tom našem stavu ne dovodi u pitanje ni ovaj sporazum sa Ruskom Federacijom o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka. Dakle, Nova Srbija će u danu za glasanje podržati ovaj predloženi set zakona i sporazum. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima narodni poslanik Milan Petrić. Izvolite. Poštovani predsedavajući, predstavnici ministarstva, drage kolege i poslanici, većina naših građana, ali i privremenih subjekata, najveću primedbu kada je u pitanju pravosuđe Srbije do sada imala na trajanje postupaka. U narodu se kaže kad se ide na sud, ide se po pravdu. Tu se ne misli samo da li sudija pravilno primenjuje zakon i kada vodi postupak ili kada donosi odluke, već se najviše misli na koliko taj postupak sam traje. Teško može da se govori o pravdi ako zahtev za pravdom u jednom sporu bude obesmišljen dužinom njegovog trajanja i izgubi svoju svrhu u odugovlačenju. Pravda je pravda samo kada je ostvarena na vreme, naravno. Srpska narodna partija smatra da je nesumnjivo važno donošenje jednog ovakvog zakona. Svedoci smo prethodnih godina koliki je broj nerešenih nagomilanih predmeta. I pored izmena mnogih procesnih zakona i pored napravljenih planova kako da se ubrza njihovo rešavanje,
kao što se vidi u obrazloženju, nije se mnogo odmaklo u rešavanju ovih problema. I kao što se vidi u donošenju svih ovih zakona o obrazloženjima i svim ostalim, Evropski sud za ljudska prava je donao veći broj presuda koje se tiče upravo te materije. Građani su s pravom nezadovoljni. Troškovi postupaka su sve veći i gomiluju se. Razočarenje u pravosuđe naravno da raste, a privrednici, strani investitori žale se da je takva situacija jedno utiče na pravnu sigurnost njihovog poslovanja. Srbija zbog toga je sve manje i manje atraktivna za investiranje. Ono što smatramo važnim je da se pored svih mehanizama zaštite prava na suđenje u razumnom roku, koji su predviđeni ovim zakonom, obezbedi mogućnost obeštećenja u vidu novčane naknade. Kao sva prethodna sredstva, bude u neispoštno iscrpljena. Na kraju to ipak ostaje najdelotvornije sredstvo i najbolja prevencija za neažurnost u rešavanju svih predmeta. U krajnjoj liniji to ostaje poslednja satisfakcija stranci kada sve ostalo što je predviđeno ostane bez uspeha. U tom smislu ispred SMP-a sam podneo amandman na član 30. Ja smatram da kada je u pitanju visina obeštećenja treba voditi računa i o specifičnosti samog tog predmeta i o visini spora i da se u nekim situacijama obeštećenje ne može uspešno ostvariti samo do visine 3000 eura, kako je to predlogom ovog zakona predviđeno. Posebno kada su u pitanju privredni sporovi, a i dužina trajanja. Takođe, podnosam još amandmana koje se tiču samog postupka, kako bi se neke stvari precizirale i izbjegle mogućnosti da se jedan te isti sudija koji vodi predmet protiv koga je podnet prigovor zbog neažurnosti vodi i postupak po takvom prigovoru. Dakle, Srpska narodna partija smatra da konačno mora da se uđe u rešavanje zaostalih predmeta, da građani to s pravom traže i da se postupci ubrzaju, a svakako ne na uštrb istine, i da se što pre krenu u izmenu nekih procesnih zakona koji su doveli do, ako mogu slobodno se izraziti, zagušenja u pravosuđu. Sve priče o reformi pravosuđa padaju u vodu ako se predmeti ne rešavaju, a troškovi za građane u postupcima rastu. Prava reforma pravosuđa je brz i jeftin postupak u sudovima i presuda ili rešenje zasnovano na istini. Mi smo podneli nekoliko po nama veoma važnih amandmana i smatramo da vlada treba da ih pažljivo razmotri i usvoji. Od stava vlade prema tim našim amandmanima zavisiće i glasanje po ovom predlogu zakona. U svakom slučaju svaki korak koji može da dovede do bržeg rešavanja predmeta i zadovoljenja pravde u sudovima Srpska narodna partija podržava i pozdravlja. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Zvonimir Stević. Izvolite. Ponovite karticu ponovo, tako, pa vratite nazad. E, sad, evo. Odustajem. Odustaje, dobro. Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić. Nije tu. Zatim Nikola Jolović. Nije tu. Aha, izvinjava se Jolović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, kolege narodni poslanici, na samom početku govora citirat ću nekoliko članova Ustava Republike Srbije i to iz njegovog drugog poglavlja, ljudska i manjinska prava i slobode. Član 22. Ustava Republike Srbije, stav 1. Svako ima pravo na sudsku zaštitu ako mu je povređeno ili uskraćeno neko ljudsko ili manjinsko pravo zajemčeno Ustavom, kao i pravo na uklanjanje posledica koje su povredom nastale. Član 32. Ustava Republike Srbije, stav 1. Da svako ima pravo da nezavistan, nepristrastan i zakonom već ustanovljen sud pravično i u razumnom roku javno raspravi i odluči o njegovim pravima i obavezama, osnovanosti sumnje koja je bila razlog za pokretanje postupka, kao i optužbama protiv njega. Član 36. Ustava Republike Srbije, stav 1. Jamči se jednaka zaštita prava pred sudovima i drugim državnim organima, imaocima javnih ovlašćenja i organima autonomne pokrajine i jedinica lokalne samouprave.
Dakle, država garantuje svakom svom građaninu svekoliku ravnopravnost, ali ujedno i jemči za pravo na otklanjanje posledica ukoliko je radom nekog organa kroz koji deluje država došlo do povrede prava, a posebno ako se to pravo ostvaruje kroz rad na zakonima ove države zasnovanom sudu. Sećamo se obećanja o ulasku u Evropsku uniju već u 2007. godini. Po principu bit ćemo tamo jer to zaslužujemo, a nikada nismo shvatali da mi moramo učiniti sve ono što zavisi od nas u pogledu potpune kompatibilnosti našeg uređenja društvenog odnosa sa sistemima u Evropskoj uniji i svih drugih relacija kojima se determiniše život i rad građana i svih državnih sistema. Upravo zbog toga je ova vlada predvođena premijerom Aleksandrom Vučićem zapravo jedina vlada koja je iskreno na evropskom putu, jer se ne zalaže deklarativno za odgovarajuća pitanja, prava i slično, već i ispunjava ono što se od nje traži. A jedan od primera je svakako i ovaj predlog zakona. Ovaj zakon nam je potreban jer odluke mora donositi bez emocija, već na osnovu objektivnog sagledavanja stanja, a činjenica je da je Ustavni sud i Evropski sud za ljudska prava prebukiran žalbama i tužbama, a pre svega zbog nerazumno dugog trajanja sudskih procesa. I on nikako ne ugrožava nezavisnost sudova, jer se jedino i isključivo odnosi na razvoj sudskog postupka u vremenu koje je osnova i bit sudske nezavisnosti, nije i ne može biti predmet ovog zakona. Moje navode potvrđuje član 1 ovog predloga zakona. Svrha ovog zakona jeste da pruži sudsku zaštitu prava na suđenje u razumnom roku i time i predupredi nastajanje povreda prava na suđenje u razumnom roku. Sudska zaštita prava na suđenje u razumnom roku uključuje i istragu koju u krivičnom postupku sprovodi javni tužilac. A Konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda koja je stupila na snagu 3. septembra 1953. godine i čim je potpisivanjem Srbija prihvatila obaveze poštovanja prava i sloboda, kao i priznavanje nadležnosti Evropskog suda za ljudska prava, je u članu 6 definisala pravo na pravično suđenje upravo na način kako je i dato u prethodno navedenom članu 32 Ustava Republike Srbije. Član 13 konvencije definiše pravo na delotvorni pravni lek. Svako kome su povređena prava i slobode predviđeni u ovoj konvenciji ima pravo na delotvoran pravni lek pred nacionalnim vlastima, bez obzira jesu li povredu izvršila lica koja su postupala u službenom svojstvu. A odnosi se na neodložnu potrebu za rešavanje višedecenijskog problema u srpskom pravosuđu po pitanjima nesprovođenja, odnosno neizvršavanja pravosnažnih sudskih presuda, a zašto je država snosila velike finansijske troškove. Svakako da treba istaći da se utvrđuju normativi kojima definišu elemente za nastanak povrede prava na suđenje u razumnom roku, te vrste obeštećenja, kao i raspon za vrednost novčanog zadovoljenja i to u iznosu od 300 do 3000 eura, što u maksimalnoj isplati predstavlja sumu 8 mesečnih prosečnih zarada u Republici Srbiji. Benefiti koji se donose usvajanjem ovog zakona su sledeći. Nestaju ili u najgorem slučaju značajno se umanjuje broj predmeta pred Evropskim sudom u Strasburu. Dalje, zakon će omogućiti realno ostvarenje ustavnog prava građana na suđenje u razumnom roku. Građanin kome su povređena ova prava dobija novčano obeštećenje u smislu zadovoljenja osjećaja nepravde koja mu je učinjena. I sudstvo postaje delotvornije, obzirom na to da se Ustavni sud oslobađa suđenja po pitanjima ove povrede, a presude osnovnog suda postaju delotvoran pravni lek. Pravo na suđenje u razumnom roku ne može da se neposredno ostvari na osnovu ustavne norme i neophodno je da se zakonom propiše način njegove zaštite. Pravo na sudsku zaštitu samo po sebi nije dovoljno, ako nije zaštićeno dodatnim pravima koja pospešuju njegovu delotvornost. Pravno sredstvo kojim se štiti pravo na suđenje u razumnom roku smatra se delotvornim ako se ispune dva uslova. Prvi je da delotvornost postoji u sferi normativiteta i drugi da ona postoji u praksi. Na državi Srbije da teret dokazivanja obe činjenice pred sudom
i prvi korak koji je na zakonodavcu, a poslednji korak na sudovima i javnim tužiocima. Sledeći rečeno, jasno je da moramo pratiti život ovog zakona i na osnovu empirije pronalaziti nova i bolja rešenja, ali sada i kada donosimo ovaj zakon, siguran sam da će ministar Selaković prihvatiti rešenja koja poboljšavaju zakon, a u danu za glasanje poslanička grupa Srpske napredne stranke će svakako podržati ovaj predlog zakona. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Borislav Stefanović. Izvolite. Prvo da se priberemo od iznenađenja da će SNS podržati ovaj zakon, ali šalu na stranu, mislim da ova dva zakona, dakle, predlog zakona o dopuni zakona o sudijama i predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, su danas doneti u Skupštinu sa određenim izmenama koje, rekao bih, da u procesno-pravnom smislu otvaraju jedna za naše pravosuđe vrlo značajna vrata. Dakle, oni omogućavaju da građani kroz svoju inicijativu zaštite svoja prava ili interes koji je ugrožen time što sud nedopustivo ili tužilaštvo radi na određenom predmetu. Vi znate da je naša praksa do sada imala različita rešenja koja su nešto slično trebala da izađu susret građanima, bila je ustavna žalba, pa je bio neposredno viši sud koji je odlučivao, to se otprilike na svakih par godina menjalo i sad smo dobili ovaj predlog zakona koji, dakle, građanima daje mogućnost da kroz prigovor ili žalbu utiču na sud kada procene da im je pravo uskraćeno, nedopustivo dugim, neadekvatnim, traljavim ili kako god hoćete pravnim radnjama od strane postupajućeg sudije. O tome odlučuju predsednici sudova. E sad, ovde ima dva problema po meni, to jest ono što ja smatram da je problematično. Prvo, umesto da se ide, kako ste sami rekli, u susret bolnoj tačci našeg sudstva, a to je neujednačena sudska praksa, koja bi, tu se ministre s vama slažem, u značajnoj meri ubrzala postupke i ujednačila sudsku praksu, iako jesmo kontinentalno pravo, smatram da je to neophodno što pre da se desi, značajno bi se ubrzali postupci koji se vode pred našim sudovima, znam da to nije lako sprovesti, znam da imamo jednu onako poplavu normi u Srbiji, mi imamo, čini mi se, nešto preko 9800 propisa u Srbiji. To je ogromna količina raznih propisa, mnogi od njih se uopšte ne primenjuju. Sudska praksa bi pomogla da se stvari na jednak način rešavaju u sličnim ili jednakim situacijama. To bi ubrzalo rad sudova. Svakako da predsednik suda, bilo koji danas predsednik suda, nije merodavan da radi ove stvari koje ste vi predvideli da radi, iz nekoliko razloga. Prvo, predsednik suda bi, po meni, trebao da bude menadžer suda. I on treba da bude čovek koji nije biran među sudijama. Dakle, prva greška našeg sistema, za šta niste vi lično odgovorni, nego je to nasleđeno, je u tome što predsednik suda je sudija. Drugo, sudija, makar i u minimalnom toku stvari, ima određene predmete u kojima sudi, i dan danas. Jeste manji broj, ali ima ih. Treća stvar, ako imamo te političke hrabrosti, ako hoćete i stručne hrabrosti, da iskoračimo iz ovog sistema koji je nasleđen. Dakle, ja pričam sad sa pozicije nečega što nije ortodoksno. I svesno to radim u vidu jednog predloga. Dakle, ovo nije politička borba. Smatram da predsednici sudova koji su sudije imaju problem. Prvo, uticaj izvršne vlasti na njih, njihov izbor, njihov rad, to je nesumnjivo i to se vidi danas u Srbiji. Drugo, sudija je kolega, predsednik suda sa sudijama u sudu i on je samim tim bolećiv prema njima. On nikada neće moći da daje negativne ocene, niti će moći na ovaj način, osim ako se nekom lično zamerio i da postupa na ovaj način po prigovoru, da da, što utiče i na postupak. Kako ste i sami rekli, on utiče na postupak jer jednom sudije uzima, a drugom daje sudiji da rešava predmet. To unosi dodatnu pravnu nesigurnost. Kad bi predsednik suda bio neko ko nije sudija, ili ako bi se uvela funkcija menadžera suda koja nije vezana za predsednika suda, to bi u značajnoj meri sve ove stvari ubrzalo i ovo bi bilo besmisleno. Ovako, mi imamo predlog zakona koji ponovo građaninu stavlja u ruke da se bori za svoje pravo kroz pravne lekove, prigovor i žalbu. Umesto da mi donekle kroz sudsku praksu, na određen način izmenama zakona, koji bi se onemogućilo da rokovi toliko traju. Da se zakonski propiše koliko nešto može da traje.
da se propišu koja dela moraju odmah da se rešavaju, da se propiše da korupcija, organizovani kriminal i sve ostalo ne sme da stoji u fiokama tužilaštva. Znači, mi treba da okrenemo stvar, da zakon propiše koliko će nešto da traje. Pa ako se neko ne pridržava, da snosi posledice takvog postupanja. Ne, ponovo smo dali građaninu ruke da piše žalbe, da piše prigovore o kojima odlučuje sudija koji te prigovore prima, predsednik suda. Kadija te tuži, kadija ti sudi. On dobija prigovor, dobar je sa ovim sudijom, njega neću da diram. Mi smo u grupi od 670 sudija koji su bili u Srpskoj naprednoj stranci, znači njega neću da diram, nego ću onog žutog iz Vlasotinca, koji nije žuti. E, tako, gospodo, to danas izgleda u Srbiji, u srpskim sudovi. Plašim se da će tako da izgleda, ministre. Ja razumem potrebu da se ova stvar unapredi. Ja razumem da vi počinjete i otvarate vrata. Ali ova stvar, kako je ovde napisano, kroz mnoštvo nedefinisanih pojmova do kraja, kroz pravne standarde, kroz dobru praksu, kroz hitne slučajeve, bez jasne kvalifikacije i kvantifikacije onoga o čemu govorim, pa tu će ponovo biti otvoren prostor za postupanje kako kome padne na pamet. Ja mislim da, recimo, imate u članu 2, privatni tužilac i oštećeni kao tužilac samo su ako su istekli imovinsko-pravni zahtev. To je u članu 2 zakona. Imovinsko-pravni zahtev nema nikakve veze sa njihovim statusom u krivičnom pravu i ne postoji ni jedan razlog kojim bi se ovo pravo uskratilo nepostavljanjem imovinsko-pravnog zahteva. Dakle, ja ne razumem zašto im se uskraćuje to pravo. I kako ovaj zakon to može da uskrati. Imamo niz drugih stvari. Piše, na primer, često, u kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku. Pravni standard, razumni rok. Ja vam garantujem da za predsednika suda u mom gradu razumni rok nije isto što je meni razumni rok. Garantujem vam to. Garantujem. Njemu je razumni rok, iako ste vi stavili rokove postupanje po prigovoru, stavili ste rokove po postupanju po žalbama, dakle, da se razumemo, ti rokovi postoje, ali, nažalost, predlog zakona i dalje obiluje ovim nejasnim stvarima. Predsednik suda, na primer, dužan je da u roku od 2 meseca odlučuje od prigovoru od prijema. Tako piše u članu 7. Ako se ne varam, tako? Recimo, ministre, ovde ste imali priliku da stavite kraći rok. Zašto niste stavili 30 dana? Ili 20 dana? Ili 15 dana? Zašto predsednik suda mora da ima 2 meseca da reaguje na prigovor? Kada ste mu već dali da to radi. Kaže, prigovor se odbacuje ako odsustvo nekog obaveznog elementa prigovora onemogućava da se po njemu postupa. I tako dalje, član 8. Razumete? Znači, ima, čini mi se, mnoštvo nedefinisanih stvari. Koji element? Šta će to da nedostaje? Onda imamo dalje. Imate, na primer, do čisto onako jezičkih stvari. Član 24. Stranka može, ali ne mora. To mi je zasmetalo, moram da priznam. Mislim da bi imalo više smisla i pravilnije ako kažete stranka ima pravo. Zašto mora? Stranka može, ali ne mora. I tako ima dosta tih situacija. Za pravobranilaštvo, prevelika ovlašćenja se daju. U razumnom roku, u članu 25, nema predmeta spora, samo piše u razumnom roku. Nigde nije definisano koje su teže povrede, nije klasifikovano u članu 29, kaže ko teže povrede prava, ne piše koje su to povrede. Onda imate član 34, opet nedostaje istraga, itd., itd. Mislim, sve u svemu. Najveći problem, čini mi se, i tu se naravno razilazi, smatram da imate kapacitet, imate političku volju, imate podršku građana, da promenite sadašnji status predsednika sudova, koji su u većini slučajeva ljudi koji su na ta mesta došli političkom podrškom, uz odlične veze sa izvršnom vlašću, i ljudi koji su kolege sa postupajućim sudijama, ne mogu da vode taj posao na adekvatan način. Vreme je to dokazalo, ministre. Mogli ste stvarno dublju reformu u tom smislu da napravite. I da mi jednog dana, sem ovih procesnih stvari, zakona koji se tiču postupka, što je normalno, prestanemo da pričamo o sudijama u Skupštini. Skupština nije mesto za razgovor o sudijama. Skupština ne treba da bira sudije.
Zašto to niste ušli da radite? Neka sudije biraju sudije. Ne treba Skupština da bira sudije. To je moj stav. I svaki put kad pričamo, evo vi malo pre ste pravilno govorili o Ustavnom sudu, potpuno ste ispravno govorili o sudskoj praksi, potpuno ispravno ste govorili o preko milion nerešenih predmeta u našem pravosuđu koji postoje danas. Potpuno dobro, ministre, moram to da kažem, nije mi lako to da kažem, ali dobro sagledavate problem. Moje pitanje vama, malo političko, ako hoćete, malo i filozofsko, zašto ne iskoračite iz tog okvira kad već imate prostor? Uđite dublje u tu reformu, promenite stvari. Ne samo 3 meseca, 4 meseca, sada on odlučuje, a onda je odlučivao ovaj, a umjesto njega odlučuje ovaj. Promenite nešto u ovom pravosuđu, preko milion zaostalih predmeta, sporost pravde za građane Srbije, ne može se rešiti parcijalnim, pojedinačnim promenama zakona na površinskom nivou. Ovaj zakon otvara vrata, ministre. Otvara vrata, ali opet ne rešava problem. I vi to, pretpostavljam, nadam se, očekujem da se slažete sa mnom. Ovaj zakon neće, ljudi, biti dovoljan da reši i zaostatke i neujednačenu sudsku praksu i ponašanje predsednika sudova i sve ono što je nasleđeno decenijama. Ja vas molim da i vi budete neortodoksni. Da vi dođete u ovu salu jednom sa temeljnim dubinskim promenama u pravosuđu. Da prestane Skupština da bira sudije i tužioce, da se to izmesti u njihove organizacije, da oni biraju svoje ljude. Da predsednik suda ne može biti sudija. Ne može, prvo nema vremena ni da je sudija, ni da je predsednik suda. Dobro, to je moj stav. Mislim, vi meni recite šta je u tome loše. Ima i negativnih stvari, slažem se. Ali vreme je pokazalo da to ne funkcioniše. Vreme. Vreme je pokazalo i praksa je pokazala da je to loše. Čini mi se. Dakle, što se tiče zakona, o dopuni zakona o sudijama, mislim da je već mnogo rečeno. Ja ću samo kratko reći da ovaj zakon se donosi zato da bi se sudijama Vrhovnog kasacionog suda produžio radni vek za 2 godine. Ovaj zakon se donosi zbog nekoliko ljudi. Ovaj zakon se donosi zbog nekoliko ljudi koji su apsolutno u liniji ove politike i ove vlasti. I to svi u pravosuđu znaju. I ovaj zakon je morao onda, po meni, biti primenjen na celo pravosuđe, a ne samo na Vrhovni kasacioni sud. Zašto ovo ne primenite na sve sudije? Zar je njihova praksa slabija? Zar je njihova težina njihovog posla manja? Zar je njima lakše? Ne bih rekao. Ja vam prenosim, ministre uvaženi, ono što kažu ljudi iz pravosuđa. Iznao sam neke ideje koje vam se možda ne sviđaju, ali to su predlozi. A vi kažite dokle ćemo i koliko daleko stići, jer po moje proceni, da bi uopšte pokrenuli bilo kakve pozitivne promene u pravosuđu, ovim tempom, ovakvim promenama propisa, kojih je skoro 10.000, preko 40 godina će nam trebati da dođemo na zelenu granu, što se kaže. Hvala. Reč ima ministar Selaković, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Ima ona jedna replika iz jedne crne komedije Duška Kovačevića, kad kaže: probajte vi to na nekom drugom da ja vidim kako će to da izgleda, pa kad vidimo onda ćemo da razmišljamo o tom. Ja cenim entuzijazam i političku volju i spremnost da se i priznaju greške i da se nešto menja i uvaženog kolegu Stefanovića. Ja samo ne znam ni za jednu jedinu državu u kojoj predsednik suda nije sudija. A da govorimo o državama koje su na našem nivou civilizacijskog, uopšte kulturnog, pravnog napretka. Svaka država u kojoj je donet poseban zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, ali svaka država predviđa da osnovanosti toga, te pritužbe ili žalbe
odlučuje predsednik suda. Ja bih mogao da se složim sa uvaženim prethodnikom da negde postoji drugačije rešenje. U izradi ovog predloga zakona mi smo javnu raspravu vodili izuzetno dugo iz jednog razloga veoma važnog, a to je što smo imali najtešnju saradnju sa stručnim licima iz Saveta Evrope. Ni jednog jedinog trena opredeljenje da predsednik suda bude taj koji ima ova ovlašćenja nije bilo dovedeno u pitanje. Dakle, ni jednog jedinog trena. A sad, da bi se čisto znalo, dakle, kod nas Zakon o sudijama predviđa, odnosno korpus zakonskih odredbi koji se tiču sudstva, pravosuđa, predviđaju da Visoki savet sudstva, kada predlaže Narodnoj skupštini predsednika, kandidata za predsednika suda, on je u obavezi, da bi se izbegla arbitrernost, da predloži jednog kandidata. U Visokom savetu sudstva sedi natpolovična većina sudija. To je prva stvar. Druga stvar, evo recimo među zemljama koje imaju ovakva zakonska rešenja nalazi se jedna Nemačka, nalazi se jedna Italija, nalazi se jedna Češka, jedna Slovačka, Slovenija. Po izveštaju SEPEŽ-a, dakle saveta, konsultativnog tela Saveta Evrope koje govori o efikasnosti sudstva, jedno od najkvalitetnijih i najefikasnijih pravosuđa u Evropi je češko pravosuđe. Uvaženi kolega Stefanoviću, da li znate ko u Češkoj bira sudije? U Češkoj sudije bira ministar pravde. Da je naš pravosudni sistem toliko stabilan kao što nije, naravno, ne bira ih po sobstvenom nahođenju. On dobija listu kandidata od stručnog tela koje vrši selekciju kandidata. I odmah ću vam reći, pogledajte član 4 Ustava Republike Srbije koji vrlo jasno kaže da su vlasti u Srbiji zakonodavna, izvršna i sudska i da se odnosi između grana vlasti zasnivaju na odnosu međusobne ravnoteže i kontrole. Pa to je onaj američki checks and balances. Ne valja da ne postoji. Jednostavno ne valja da ne postoji takav odnos. To bi sutra nas dovelo u situaciju da Narodna skupština ne može da donese ni jedan zakon koji se odnosi na sudije ili koji treba da primenjuju sudije. Ulazite u jednu kontradikciju. Čak i da prihvatimo ideju, prvi jedini u svetu da predsednik suda ne treba da bude sudija. Čak i da je prihvatimo. Kako onda da prihvatimo ideju da sudije treba da biraju sudije? Pogledajte recimo državu u našem okruženju, do juče jedna država sa nama, Crna Gora. Oni su u izmenama Ustava prilikom otvaranja poglavlja 23 u pristupnim pregovorima Evropskoj uniji doveli do izmena koje u Visokom savetu sudstva formiraju većinu ljudi koje nisu sudije. Dakle, većina članova Visokog sudskog saveta u Crnoj Gori nisu sudije. A pazite, država koja je otvorila pregovore za ulazak u Evropsku uniju. Možete da proverite slobodno, evo pogledajte u Ustavu Crne Gore. Dakle, ajte da se vratimo onome što lepo stoji i naravno, poslednji stav onog četvrtog člana kaže sudska vlast je nezavisna, ali kad uzmete i tumačite ceo član, onda vidite tačno u čemu i kako i na koji način. Mi moramo da nađemo neko srednje rešenje, izbalansirano, uravnoteženo rešenje. Šta je to uravnoteženo rešenje? Do pre 25-30 godina mi smo bili država u kojoj je Ministarstvo pravde bilo centar pravosudne uprave. Dakle, bukvalno možemo reći da je Ministarstvo pravde, kada je sudstvo u pitanju, bilo jače u neku ruku i od Narodne skupštine. I to nije dobro rešenje. I u tome ćemo se složiti apsolutno. Sada
klatno ide ka sasvim drugom kraju, a to je da ni izvršne ni zakonodavne vlasti, kada je u pitanju sudska vlast, apsolutno nema ni u čemu. Ja mislim da je to ništa manje loše rešenje od onog malo prepomenutog. Ako je kolevka savremene demokratije u Sjedinjenim Američkim Državama, a jeste, ako je vlast, ako je podela vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku negde sprovedena, sprovedena je tamo, ali taj sistem opstaje na sistemu, odnosno na načelu međusobne kontrole i ravnoteže. Ne bih rekao da u državama među kojima ima i članica bivše Jugoslavije, a i centralnoevropskih, zapadnoevropskih država, da je rešenje u kojem predsednik suda ima pravo, dakle, ima nadležnost postupanja u slučajevima sumnje da postoji povreda prava na suđenje u razumnom roku, da je to u tim državama nešto što je narušilo sudsku nezavisnost. Zakon vrlo jasno kaže u čemu to može da interveniše predsednik suda. I mislim da je ovo za sudije dobro rešenje. Reći ću vam kako. Ako vidi predsednik suda po izveštaju, mesečnom izveštaju, a malo pre sam pričao o tome i nadam se da, iako je to nadležnost ministra, s obzirom da je u pitanju podzakonski akt, sudski poslovnik, zaista ću predložiti izmenama sudskog poslovnika da uvedemo javno i objavljivanje na vidnim mestima, na oglasnim tablama, ako hoćete, na internet stranicama sudova, mesečne rezultate rada svakog suda. I da svaki građanin može da vidi kako rade sudije toga suda, zato što građani plaćaju te sudije. Zato što se sudije razlikuju od svih drugih nosilaca javnih funkcija po tome što malte ne imaju do odlaska u penziju stalnost svoje funkcije. Imaju nepomerljivost svoje funkcije. I to je dobro, to su dostignuća savremenog demokratskog sveta. A kao što rekoh, znate, funkcija ne daje samo privilegije, ona nameće i tekakvu odgovornost. Mogu da se sa vama složim u jednoj stvari do kraja. Da li način upravljanja, rukovođenja sudovima, koji mi imamo de facto, ne pričam po zakonu, da li je dobar? Nije dobar. Sve naše sudije su na prvom mestu školovane da sude, a ne da rukovode kolektivima koji imaju od 5 pa do recimo Beogradskog prvog osnovnog suda 145 sudija. Pa samo da znate svačije ime i prezime je problema, kamoli da znate kako radi, koliko je stručan, koliko je sposoban da obavlja taj posao. Rekao ste, predsednik suda bolećiv je prema kolegama i zato on ne treba da bude neko ko će učestvovati u ovome. Pa kako to da je predsednik suda bolećiv prema kolegama, a članovi Visokog saveta sudstva koji su većinom iz reda sudija nisu bolećivi prema kolegama? Setite se da rešenje po prethodnom i ustavnom sistemu i zakonskom koji smo mi imali, a to je postojanje velikog personalnog veća Vrhovnog suda Srbije, da je upravo pokazalo te manjkavosti, što bi narod rekao, vrana vrani oči ne vadi. I to je dovelo do toga da se u disciplinskim postupcima, da u disciplinskim postupcima koji se vode protiv sudija, ne odlučuju samo sudije. Imate jednog advokata, imate jednog profesora, imate predsednika Skupštinskog odbora za pravosuđe, imate ministra nadležnog za poslove pravosuđa kao članove Visokog saveta sudstva. Ja odgovorno tvrdim, možemo da govorimo za naš ustav da nema najbolja rešenja, da ima odlična rešenja, to su političke kvalifikacije. Ja odgovorno tvrdim, dajte da mi naš ustav ovakav kakav je, da ga primenjujemo u svoj njegovoj punoći. I dokazaćemo da svaki sistem, kada mu pružite dobru šansu, može da funkcioniše.
Da li ja mislim da su nam svi predsednici sudova izvanredni? Rekli ste jednu stvar, ja moram tu zaista da reagujem, da su to ljudi koji su apsolutno na liniji ove vlasti. Znate kako, ja mogu da vam nabrojim veliki broj sudija koji su bili vršioci dužnosti predsednika suda u vreme kada je vaša stranka bila na vlasti i koji su kasnije ovde u ovoj skupštini sa ovom poslaničkom većinom izabrani za predsednike sudova. Pa kakva je to linija sa ovom ili sa onom vlašću? Žao mi je što niste malo pre bili u sali kada sam sa jednim drugim kolegom polemisao i kada sam mu rekao zakon o dopuni zakona o sudijama podnosi se na sve sudije Vrhovnog kasacionog suda. A ubedljiva većina, dvotrećinska većina tih sudija je izabrana u vreme kada niti je Srpska napredna stranka bila na vlasti, niti sam ja bio ministar pravde. Jer to meni, vama ili bilo kome drugom daje za pravo da tim ljudima stavljamo bilo kakve političke etikete? Apsolutno ne. Ja sam uveren da ubedljiva većina sudija u Srbiji svoj posao radi dobro i radi ga korektno. Postoje stvari koje dovode do ozbiljnih problema u radu pravosuđa, a za koju odgovornost delimo svi zajedno. Pričalo se o lošim procesnim zakonima. Nisu ih donosile sudije, donosila ih je ova ili ona poslanička većina u Narodnoj skupštini. Ali to je taj element koji, nažalost, mi nikako da koristimo na valjan način. Pa znate, Narodnoj skupštini podnosi izveštaj predsednik Vrhovnog kasacionog suda. Narodni poslanik dobija mogućnost jednom u godini dana toga predsednika suda da pita sve. I prijatno i neprijatno pitanje. I nešto u čemu ne mogu da kažem ni da se slažem ni da se ne slažem. Moje mišljenje je da Narodna skupština kao nosilac, kao predstavnik nosioca suverenosti, a to su građani Srbije, mora da ima dodira i sa sudskom i sa izvršnom vlašću. Sudija je nezavisan u svom slobodnom sudijskom uverenju kada donosi odluku u konkretnom predmetu. Ali malo pre neko lepo rekao, taj sudija je u Srbiji vlast. Vlast ne sme i ne može da bude odrođena od građana. Ako nema dodira između vlasti i građana, onda je to ili autokratija, onda je to oligarhija, onda je to nešto što apsolutno sam mišljenja da ćemo se u tome složiti, što nije dobro. Zamislite, po odluci o broju sudija u sudovima u Srbiji, koje je doneo Visoki savet sudstva, ja mislim da ima 3000, predviđeno je da bude 3096 sudija. Nije to veliki broj. Ne kažem da bi trebalo bude veći ili manji, to su druge stvari, ali hoću da vam kažem, znate, juče ste imali situaciju, do juče, kad kažem, to znači pre 10 godina, imali ste situaciju da je Narodna skupština birala sudije. Neki misle da je to bolje rešenje. Tada su se sudije birale javno ovde u Narodnoj skupštini i o tome se izjašnjavalo 250 narodnih poslanika. Danas, kada pričamo o izboru sudija na stalnu sudijsku funkciju, znači ne o prvom izboru koji ide kroz Narodnu skupštinu, već o tome da li će recimo sudija nekog osnovnog suda biti izabran u viši sud, to se radi iza zatvorenih vrata pred 11 ljudi. Moje mišljenje je da je mnogo važnije, kada pričamo o izboru sudija, koji su kriterijumi za izbor nego ko ih bira. Ako vi imate jasno definisan zakonom kriterijum šta mora da ispunjava određeni kandidat da bi bio biran za sudiju, može kao u Finskoj da ga bira predsednik Republike. A što da ne? Znate, mi smo dali sebi za pravo zbog toga što nismo, verovatno mnogo godina ranije, kada nije ni vaša stranka ni moja stranka bila u vlasti, ali da
Dali smo sebi za pravo da u nekim segmentima nad našim pravosuđem vršimo eksperimente i da primenjujemo rešenja koje nećete naći u nekoj dobro razvijenoj demokratskoj državi u kojoj postoji vladavina prava i pravna sigurnost. U tim Sjedinjenim Državama koje sam malo pre pomenuo, imate država u kojima narod na izborima bira sudije. Dakle, građani izlaze i biraju sudije, jer je to vlast. Naravno, i vi i ja znamo da bi naše sudije podigle glas protiv toga i rekle to je suprotno našoj pravnoj tradiciji. I jesu u pravu. Ne sporim uopšte. Ali moramo da uspostavimo sistem međusobne kontrole i ravnoteže. To je jedini način da se uspostavi neka funkcionalnost, dobra funkcionalnost države koju građani neće osjećati na svojoj koži. I odmah da vam kažem, mislim da još mnogo treba da promenimo u dosta toga što su loše navike u načinu rukovođenja sudom. Pomenuli ste menadžere ili upravitelje sudova, ja nisam zadovoljan kako je uopšte ta institucija kod nas zaživela. Malobrojni su sudovi u kojima to funkcioniše. Niste bili malo pre ovde kada sam pričao o tome da ćemo ići na stvaranje u jednom gradu. Zašto recimo Čačak? Evo, Čačak mi pada na pamet zato što je dobar primer. Zašto Čačak u kome imamo prekršajni sud, osnovni sud, viši sud, privredni sud i više i osnovno javno tužilaštvo, to je šest pravosudnih organa. Mi imamo šest posebnih službi, šest službi računovodstva, šest službi za održavanje informaciono-komunikacione tehnike, šest službi za javne nabavke. A što ne bismo imali jednu? Koja bi nas manje koštala, koja bi efikasnije radila i kojom bi jedan upravitelj najvišeg suda u tom gradu mogao da rukovodi. Ja mislim da je to dobro rešenje. Mislim da je Narodna skupština mesto u kome treba da se raspravlja o radu sudova, jer za razliku od narodnih poslanika koje biraju građani na izborima, ta veza između sudija i građana zbog kojih postoje i u čiju korist rade se kod nas nekoliko prethodnih decenija sve više i više gubi. Ali evo, pogledajte ovo što sam rekao. Crna Gora je otvorila poglavlje 23, započela je pregovore u tom poglavlju sa Evropskom unijom, promenili su ustav. U tom ustavu stoji ovo. Pogledajte recimo neke druge države našeg okruženja koje su duže članice Evropske unije. Oni se vraćaju na ova rešenja koja mi danas imamo u zakonu. A mi naša hoćemo da unazadimo zato što ih ne primenjujemo u njihovom punom obimu. Izvinite ako sam bio malo opširniji, ali mislim da ste pokrenuli niz pitanja gde svaka čast na hrabrosti i na iznetim predlozima. Niste pogodili u centar, ali niste omašili metu u nekim stvarima i to je dobro. I drago mi je da u tim stvarima možemo da nađemo neko i zajedničko mišljenje. I poslednje na što želim zaista da se osvrnem, već sam pomenuo. Pogledajte, molim vas, član 31 Zakona o uređenju sudova. Videćete šta je to što Vrhovni kasacioni sud izdvaja od drugih sudova u Srbiji. I taj problem neujednačene sudske prakse je nešto što će nam se sve više i više obijati o glavu, ne budemo li o tome vodili računa. Ako to ne budemo rešili mi sami, mnogo skuplje, mnogo bolnije i mnogo komplikovanije po nas to će rešavati Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, a pitanje koliko će naš, pa ako hoćete i budžet, moći tako nešto da izdrži. Ja mislim da neće. I upravo veliki broj pritužbi predstavki pred Evropskim sudom za ljudska prava koji je postojao, a vezan za Republiku Srbiju, je bio prouzrokovan lošim funkcionisanjem naše države. U nekim situacijama mogu slobodno da kažem neozbiljnim funkcionisanjem naše države. Zamislite, neće sudski izvršitelj da izađe i da uradi svoj posao. Pa zašto prima platu?
Pa zbog čega je on tu? Je li to posao koji mi volimo? Nije posao koji volimo, ali to je posao koji neko radi. Neko živi od toga. Ima mnogo, mnogo tema. Ja se nadam da ćete podržati ono što sam malo pre rekao. U svakom sudu, na oglasnoj tabli, na internet sajtu, mesečni rezultati rada svakog sudije. I to se lepo uzme u obzir kada Visoki savet sudstva bira i kada izabere nekog sudiju, onda svako od vas narodnih poslanika može da pita i predsednika saveta i članove saveta koga ste vi to izabrali. Ako imate sudiju koji 12 ili 24 meseca unazad ima najlošije rezultate rada u sudu. Što to ne bi mogao da pita narodni poslanik, Visoki savet, a može da pita i treba da pita i ministra i vladu, sve. Što ne može da pita Visoki savet? To što danas radi Visoki savet, to je do juče bila nadležnost Narodne skupštine. Tim pre je Narodna skupština zainteresovana da dobije odgovor na takva pitanja. A slažem se sa vama da nam najčešće uspešnost predsednika suda zavisi od lične volje i kvalifikacija. I vidjet ćete jednu stvar, dakle, znate da je to razmatrano i u nacionalnoj strategiji reforme pravosuđa. Uveren sam da će Narodna skupština, kada dođe za to vreme, formirati komisiju koja će razmatrati eventualne ustavne promene. Predviđeno je, i naročito u poglavlju 23, naša je obaveza da izvršimo izmene Ustava u skladu sa određenim stvarima o kojima ste vi govorili. Mi to ne izbegavamo. Ono što je moje lično opredeljenje, i time završavam, jeste, ajte da mi uzmemo rešenje koje u dobro uređenoj zemlji u kojoj vladaju red i zakon daje dobre rezultate. Samo nemojte, molim vas, da više posežemo za rešenjima koje su neproverene. I nemojte da naše sudije tretiramo kao delove nekog eksperimenta. A dajte da im obezbedimo svaki uslov da onoga trenutka kada odlučuju u predmetu, odlučuju nepristrasno i nezavisno. To je nešto za što ću se, dok sam ne samo na ovoj funkciji, nego kao pravnika, i vi ste diplomirani pravnik i nadam se da se u tome slažemo, na čemu ćemo maksimalno insistirati. Samo da se odluči po zakonu i onome što sudija u tumačenju i primjeni toga zakona sam misli da treba da odluči. Ako i pogreši, postoji viša instanca, postoji vanredni pravni lek i tu treba reagovati. Zahvaljujem. Gospodin Stefanović, po kom osnovu? Repliku. Pa ja, iskreno ću vam, ba da, nije problem dva minuta, nego meni je problem što ja ne vidim osnov. To me je problem. Ali ako baš s obzirom na dužinu izlaganja ministra, ajte, daću vam ta dva minuta. Mislim, ministar je preko 22 minuta govorio, pa ja se javljam po tom osnovu replike, zato što neke stvari, da bi se bolje razumeli, nije bilo ništa uvredljivo i ne mora da bude po poslovniku uvredljivo. Ja mislim da ima raznih primera, vi ste to dobro rekli. Dakle, samo tu da se razumemo. Dakle, češki primer nije dobar primer, zato što ministar pravde, doduše na osnovu predloga, bira sudije. I naravno da su, onda bi neko zloban rekao, pa najbolje je tako da lepo izvršna vlast bira sudije, imali bi najefikasniji sud. Mislim da ne treba uvek da gledamo šta je uspešno kod nekog drugog, zato što taj neko drugi ima i dužu pravnu tradiciju i drugačiju pravnu tradiciju, ima drugačije društvene odnose, drugačiju ekonomiju, drugačije vrste sporova koji se sprovode, kao što znate. Dakle, ne treba uvek bežati od toga da imamo nešto što možda neko drugi nema, ako je to nešto korisno, svrsishodno, na osnovu zakona i na osnovu jasno definisanih kriterijuma, kako ste rekli. Ja se tu slažem s vama. Ja mislim da su naše sudije odlične sudije. Ja ovim predlozima koje vama dajem, u smislu neke javne rasprave koju smo sad, mikrorasprave koju smo imali, u stvari želim da pomognem tim sudijama da se oslobode osjećaja pritiska,
da li je ovaj čovek dobar sa njim ili je sa ovim, a on je isto sudija, pa neće biti ako nije ovo uradio ili jeste uradio. Kogod je na vlasti. Zato sam rekao, ako nećete ili nije moguće, što kažete, suviše jedinstven slučaj, da bude predsednik suda neko ko nije sudija, onda možemo kombinovati sa već postojećim, a ne razrađenim sistemom upravitelja ili menadžera suda. Da se ta stvar razdvoji oko toga ko šta radi, koliko predmeta i koja je efikasnost od samog suđenja. Samo suđenje, dobro ste rekli, je stvar sudija. I oni treba da sude, a ne da rade još druge stvari koje suštinski praksa pokazuje nisu rešili probleme. I ne mislim da je dobro to što u Crnoj Gori u njihovom visokom savetu sudstva nema većine sudija. Ja mislim da je to loše rešenje. Hvala. Kao što mislim da, evo završavam, da argument da mnogi koji su sada predsednici sudova su bili izabrani na tu poziciju za vreme naše vlasti. Znate, bila je Jelena Trivan, bili su mnogi drugi pa su sad kod vas. To ništa ne rešava. Hvala. Ministar Selaković, replika, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Pa ja sam pažljivo birao koji ću primer države da navedem. Mogao sam da navedem sa identičnim načinom izbora sudija, recimo, jednu Austriju. Malo pre smo pričali o sudijama Ustavnog suda. U Austriji, koja je kolevka modernog ustavnog sudstva u Evropi, sudije Ustavnog suda ne moraju da budu diplomirani pravnici. Ali ovde moram zaista da reagujem. Dakle, znate kako? Niko ne može da mi kaže da je Srbija država koja nema pravnu i državotvornu tradiciju. Ja sam pomenuo Češku. Češka je u Čehoslovačkoj zasnovala svoju novovekovnu državnost 100 godina, skoro 100 godina posle Srbije. Pa drugačije, evo, ajde da vidimo koje je rešenje recimo u Sloveniji. Bili smo u istoj državi oko 80 godina. Mi smo državu formirali pre toga blizu 100 godina. Imali ustavnu i pravnu tradiciju mnogo čvršću i mnogo dužu. U toj istoj Sloveniji narod, mislim da parlament bira sudije. Proveriću, nemojte me držati za reč, ali i te kako bira. I ono što sam rekao, zaista pominjem, insistiram, mnogo važnije je koji su kriterijumi za izbor sudija. Neuporedivo. Pa neko kriterijum ispunjava, neko ga ne ispunjava. I druga stvar, još jednom reagujem ono što ste rekli malo pre, poredeći sudije i predsednike sudova sa licima iz sveta politike, apsolutno mislim da je neuputno. Apsolutno mislim da je neuputno i neumesno iz jednostavnog razloga što su to ljudi koji u granicama svojih mogućnosti, ali čestito i dobro, obavljaju svoj posao. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima narodni poslanik Vladimir Pavićević. Izvolite, prijavite, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine, gospodin Arsenoviću, poštovani ministre Selakoviću i poštovana gospođo Kuburović. Predlogom zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, poštovana gospodo, po našem tumačenju i po našoj analizi, želi se efikasno pravno sredstvo za zaštitu stranaka od neopravdano dugog trajanja sudskog postupka. I mi smatramo da je to dobro zato što je neopravdano dugo trajanje sudskog postupka jedan od vidova kršenja prava na pravično suđenje. I zato i narodni poslanik Zoran Živković ovde nagovestio da ćemo mi glasati za usvajanje ovoga predloga, ali uz, ja mislim, neophodnu raspravu o amandmanima koje smo spremili. Mimo ovoga, ovaj predlog zakona usklađen je i sa nacionalnom strategijom reforme pravosuđa za period od 2013. do 2018. godine, kao i sa evropskim standardima. I sve su to razlozi zbog kojih čovek treba da razmisli o tome da glasa za ovaj predlog zakona. Ipak, ministre Selakoviću, podneli smo 35 amandmana na predlog zakona o zaštiti prava na suđenju u razumnom roku, kako bismo, poštovana gospodo i gospodine Selakoviću, jedan dobar predlog zakona učinili još boljim, i ja ću pokušati sada veoma precizno da argumentujem ovaj naš stav i naše amandmane.
Predmet naših predloga izmena je pre svega, ali ne samo, gospodine Selakoviću, član 7 ovog predloga zakona, koji se tiče podnošenja prigovora i postupka po prigovoru. I evo zašto, poštovana gospodo. Nacionalnom strategijom reforme pravosuđa za period od 2013. do 2018. godine predviđeno je, vi kažite ako ja grešim, ministre pravde, da se Narodna skupština isključi iz procesa izbora predsednika sudova. To piše u nacionalnoj strategiji. I mi smatramo da je to dobro rešenje zato što je izbor predsednika suda od strane političke institucije, a Narodna skupština je politička institucija i to centralna politička institucija u našem ustavnom sistemu, mi kažemo svetilište političkog života, negativno uticalo na samostalnost sudova. I to opredeljenje u strategiji mi cenimo. Smatramo da je veoma dobro. Ali je problem u tome što se sadržinom člana 7, po našem sudu, gospodine Selakoviću, ovog predloga zakona neopravdano povećavaju ovlašćenja predsednika suda. Mi nudimo drugačije, ja smatram i bolje rešenje, da ova 4 stava koja ste vi predložili zamenimo sadržinom koje smo mi predložili amandmanima na član 7. Zoran Živković je podneo jedan amandman, ja sam podneo jedan amandman. Tim amandmanima, poštovana gospodo, u celosti se menja sadržina, sva 4 stava člana 7. I ja neću sada čitati šta je naš predlog, vi ste sigurno imali već vremena da to pročitate, jer smo amandmane mi uputili još 30. aprila, 5-6 dana je dovoljno, ja mislim da se to pročita, pa možda, gospodine Selakoviću, da nam i sada kažete da li prihvatate makar jedan deo ovih naših 35 amandmana, pre svega ovi koji se tiču člana 7 ovoga zakona. I molim vas, poštovana gospodo i gospodine Selakoviću, naših 35 amandmana pripremila je sve do jednog jedna izuzetna profesorka prava, kao što voli da kaže predsednik stranke čiji ste vaš član, ili jedan vrstan pravnik, kako kaže predsednik vlade, čiji ste vi član, gospodine Selakoviću, ili naše amandmane pripremila je, kako je ovde u Skupštini rekao Aleksandar Vučić, citiram, ugledna profesorka prava i predsednica saveta nove stranke, profesorka Vesna Rakić-Vodinelić. I ja mislim, poštovana gospodo i gospodine Selakoviću, da je danas prilika da poštovanje koje iskazujete lepim rečima pokažete delom, ministre Selakoviću, time što ćete usvojiti amandmane koje je za nas pripremila takva ugledna profesorka prava Vesna Rakić-Vodinelić. Drugim rečima, da lepe reči, poštovana gospodo, pretočimo u delo i da jedan dobar zakon učinimo, gospodine Selakoviću, još boljim. I jedna napomena za vas. Vi ste se ovde pozivali na ministra pravde Češke, kada ste rekli da on učestvuje u izvesnom procesu. Ja se malo čudim, kako to da vi kao ministar pravde danas prisutan ne reagujete na teška kršenja procedure, poslovnika Narodne skupštine, zakona, kada se favorizuju narodni poslanici Srpske napredne stranke, mogu da govore kad hoće, mimo poslovnika i mimo reda. Jedna rečenica, gospodine Selakoviću, bi bila dovoljna da ne poredimo sa ministrom pravde Češke u celosti. Hvala vam. Hvala. Izvolite. Ja se uvek zalažem za dijalog u parlamentu, dijalog na političkoj sceni Srbije i onda kada pomislim da napredujemo u tom procesu, da smo iza belih listića došli do nekih konkretnih predloga, desi se to što se desilo evo malo pre, gde je zaista gledajući striktno poslovnik, on kršen 5 minuta. U kompletnom govoru prethodnog govornika, uvaženog kolege Pavićevića, on je, taj poslovnik je prekršen. Zato što tačka dnevnog reda nije biografija cenjene i uvažene profesorke. Nije govor o nikome pojedinačno. I time što kažem da nije tema dnevnog reda, ne umanjujem vrednosti, ne umanjujem šta je uvažena profesorka Vodanilić znači na pravnom fakultetu i uopšte kao predavač. Ali nije tema dnevnog reda. Jer ako neko ne može da govori o zakonu, ako ne ume da govori o zakonu,
Pa bolje da ćuti nego što će kršiti Poslovnik time što će govoriti o svačemu, a ne o onome što je tačka dnevnog reda. I uz to, ako ne reagujemo na tako nešto, zašto se onda iskre bacaju prema Srpskoj naprednoj stranci koja je navodno favorizovana? Čime je favorizovana? Time što strpljivo čekamo da govorimo o tački dnevnog reda. Pa pogledajte redove ispred kolege Pavićevića. Pa toliko o tome i koliko im je stalo o brzini i o ažurnosti našeg pravosudnog sistema i o tome koliko je bitno da se usvoji zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. I ko onda krši Poslovnik? Srpska napredna stranka kao predlagač ovog zakona, kao neko ko strpljivo čeka i sluša ovde sve govornike, koji učestvuju u diskusiji, ili neko ko krši Poslovnik time što govori o nečemu što nije tačka dnevnog reda i svojim neprisustvom vređa Narodnu skupštinu i sve građane Republike Srbije. Pošto je bila replika, onda nemam razloga ništa da dam odgovor. Vi želite repliku, Pavićević, izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Arsenoviću, poštovani ministre Selaković i poštovana gošća, gospođo Kuburović. Dve su stvari koje sada ovde hoću da kažem kao replika na govor gospodina Zorana Babića. Ja smatram, poštovana gospodo, da treba da bude izuzetna čast i narodnim poslanicima i našim gostima iz Vlade Republike Srbije kada smo u prilici da povodom rasprave o jednom predlogu zakona možemo da konsultujemo najstručnije ljude u našoj državi, poštovana gospodo. A gospođa Vesna Rakić-Vodinelić, predsednica Saveta Nove stranke, je upravo takva osoba, poštovana gospodo, narodni poslanici Narodne skupštine Republike Srbije. I to ne samo po mom mišljenju, po mišljenju Zorana Živkovića, po mišljenju drugih ljudi, nego gospodine Arsenoviću da prenesete gospodinu Babiću i po mišljenju predsednika Srpske napredne stranke gospodina Vučića, koji je to potvrdio tokom naše rasprave o projektu izgradnje Beograd na vodi u ovoj skupštini, poštovana gospodo. Pa ja sam citirao to ovde. Ja sam citirao njegove reči. Pa kud ćemo bolju situaciju nego da o jednom predlogu zakona stručni ljudi kažu svoj stav i još bolju da vlada usvoji njihove predloge i mišljenja, poštovana gospodo. A Poslovnik je, gospodin Arsenoviću, kršen dok vi niste predsedavali sednicom, kada su narodni poslanici Srpske napredne stranke dobijali pravo da mimo Poslovnika Narodne skupštine, mimo Zakona o Narodnoj skupštini, govore mimo reda, a pre drugih narodnih poslanika koji na to po Poslovniku Narodne skupštine, gospodin Arsenoviću, gospodine Babiću i gospodine Selakoviću, ministre pravde, imaju pravo i ja smatram da to treba ovdje se evidentira, gospodin Arsenović. Hvala. Reč ima ministar Selaković, pa onda replika. Izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, vrlo kratko. Dakle, dobili smo naravno amandmane koji su podneti na ovaj predlog zakona. Pažljivo ćemo razmotriti svaki amandman. Takođe, onome što je rekao predsednik vlade, ja se pridružujem i nesporno je da je gospođa Vesna Rakić-Vodinelić jedan od autoriteta pravne nauke u Srbiji. I kao neko ko dolazi sa pravnog fakulteta gde je i ona radila jedno vreme, nisam imao tu sreću da mi ona predaje, nije u to vreme više radila na pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, ali mogu samo da kažem jednu stvar koju uvek treba imati u vidu. Znate, prvo što sam malo pre i pomenuo, a to je da smo ovaj predlog zakona izradili uz najtešnju saradnju sa ekspertima Saveta Evrope. I svaka rečenica, svaka tačka, svaka zapeta koja u ovom konačnom obliku predloga koji je pred vama, pred vas izneta, je usaglašena sa njima. Naravno, na izradi zakona sarađivalo se sa ljudima kako iz akademske, tako i sudske sfere. Što je mnogo važno, nije dobro, iskustvo nam govori, poveriti izradu zakona samo teoretičarima, kao što nije dobro poveriti ga samo ni praktičarima. Ali imajući ovu činjenicu u vidu koju ste vi izneli, mi ćemo naročito i sa naročitom pažnjom razmotriti vaše amandmane.
Uveren sam da će među njima biti nešto što će biti prihvaćeno, ali vas samo molim, sve zajedno, kao što sam malo pre rekao, samo da ne pravimo neproverena rešenja i da ih u našoj praksi po sistemu eksperimenta uživo proveravamo. Dajte nešto što u nekim pravnim sistemima koji su uporedivi sa našim, koji su sličnih pravnih tradicija, koji su sličnog društveno-političkog razvoja u prošlosti, da takva rešenja koje su proverena u praksi sličnih nam sistemima primenjujemo i kod nas. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Babić. Pošto smo se oko stručnosti, a ja sam najmanje pozvan da govorim o stručnosti gospođe Rakić, zato što to nije moja struka, ali cenim mišljenje vrsnih pravnika i gospodina Selakovića i gospodina Vučića i verujem na reč i generacije i generacije studenata koji su prošli kroz učionicu gospođe Rakić će to najbolje o tome govoriti. Ali bih više voleo da je prethodnih 5 minuta potrošeno da bi govorili o rešenjima, a ne o autoru rešenja. O autoru rešenja govore njegova dela i to je nesporno. Njena dela i to je nesporno. Ali dajte da stavimo na 100 rešenja i da govorimo o onome šta je predloženo. A ne da se pitanje da li ćete prihvatiti zato što je to predložio neko ko je takav i takav. Dajte da govorimo o rešenjima. Mi nismo to čuli, gospodine Pavićeviću, sa vaše strane. Sa druge strane, jedno džentlmensko pravilo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a verujem da će ga gospodin Arsić sada i primeniti, pa će recimo umesto gospođe Nataše Vučković, koja nije tu, verovatno govoriti gospodin Balša Božović. Da li će time biti prekršen poslovnik? Da li ćete se ti i tada javiti i reći da je prekršen poslovnik? Ne, nećete, zato što imate selektivan način odnosa prema poslovniku. Postoji džentlmensko pravo da u okviru iste poslaničke grupe mogu kolege da se zamene. Kao što postoji jedno džentlmensko pravo da onda kada niste bili u sali, pa ste došli, da vam je predsedavajući ipak dao reč. Tako da, to su neka pravila u Skupštini, ali verujem, pošto ste kolega narodni poslanik godinu dana, ima ovde iskusnih, ima ovde doajena koji su u Narodnoj skupštini od vas, gospodine Arsiću, 12-13 godina pa i više, naučit će se gospodin Pavićević, siguran sam, i tim nepisanim džentlmenskim pravilima. Zahvaljujem. Pravo na repliku, dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče gospodine Arsiću, poštovani ministre Selakoviću i poštovani gosti, gospodine Ćosiću i pre svega gospođo Kuburović. Nikada se, poštovana gospodo, nije desilo da ja nisam u sali, pa da posle toga dođem u salu, pa da zamolim predsedavajućih da mi da reč mimo pravila i da dobijem pravo na reč. Nikada se to, poštovana gospodo, nije desilo, niti bih ja, poštujući pravila iz našeg poslovnika Narodne skupštine, i tražio pravo na reč. Da sam preskočen po redosledu prijavljenih narodnih poslanika. Nikada, poštovana gospodo. Druga stvar, gospodine Selakoviću, ja sam fino na početku svog govora i vama rekao, predlogom ovoga zakona želi se efikasno pravno sredstvo za zaštitu stranaka od neopravdano dugog trajanja postupka. Ja sam i rekao, a sada sugerišem da i ovu stvar, zato što sam primetio da možda vi niste pažljivo slušali, i da je predlog usklađen i sa nacionalnom strategijom za reformu pravosuđa 2018. i sa evropskim standardima, i sve su to za mene bili razlozi da kažem ću glasati za. Tako da se samo ne propusti to, evidentirali smo mi te stvari. A onda sam, poštovana gospodo, saopštio gospodi narodnim poslanicima da je naš predlog rešenja sadržan u 35 amandmana. I sada gospodin Babić, gospodin Arci, očekuje da umesto u načelu ja govorim danas o amandmanima. Pa ja ne mogu danas da govorim o amandmanima i konkretnim rešenjima kada je načelna rasprava, poštovana gospodo. U četvrtak sam se ja spremio za amandmansku raspravu. I za slučaj da budu prihvaćeni amandmani, i za slučaj da ne budu prihvaćeni amandmani. Za svih 35 amandmana spremio sam se, poštovana gospodo i gospodine Babiću, sa veoma konkretnim i, kao što sam rekao,
preciznim predlozima rešenja. Vreme, kolega Pavićeviću. Kolega Pavićeviću, pošto ste stalno insistirate na doslednosti u primjeni poslovnika, ja mogu da kažem da ili vi ili gospodin Živković niste uredno prijavljeni za izlaganje u Narodnoj skupštini. Niste uredno prijavljeni zato što su ovde vaše prijave za reč, stoje dva imena i jedan potpis. Vi ste samostalni narodni poslanik i ne možete nikom da supstituišete pravo da se potpisuje vaše ime. Ili vama, ili vi kolege Živkoviću. To su ta pravila koja su uvedena, gospodine Pavićeviću, još pre nego što ste vi postali narodni poslanik. Ja vas molim, pošto tražite da se dosledno pridržavate poslovniku, primene poslovnika, da onda u buduće podnosite samostalno prijave za reč, zato što je ovde piše samostalni narodni poslanici. Hoćete pravo na povredu poslovnika? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gospodine Arsiću, poštovani ministre Selakoviću, poštovana gošćo Kuburović i gospodine Ćosiću, smatram da je povređeno više članova poslovnika Narodne skupštine i 106, i 107, i 108, gospodine Arsiću. I evo da argumentujem, gospodine Arsiću. Najpre, gospodine Arsiću, vi ste sada komentarisali jedan deo mog izlaganja. Vi nemate pravo, kao predsedavajući sednicom Narodne skupštine i član 100, evo vidim da se sugeriše, vi nemate pravo da komentarišete izlaganje prethodnog govornika pre nego što se prijavite za reč, pređete na svoje mesto. Ovde te sede narodni poslanici, na primer Srpske napredne stranke, a neko drugi vas zameni na mestu predsedavajućeg, gospodine Arsiću. Dakle, vaša je obaveza bila da se uredno prijavite za reč, da neko drugi počne da predsedava sednicom i da vi fino kao narodni poslanik ovde diskutujete. Druga stvar, narodni poslanik Zoran Živković i ja smo se prijavili za reč prema pravilima koja važe u ovoj Narodnoj skupštini. Ta pravila, gospodine Arsiću, podrazumevaju da ovde postoji jedan formular koji se zove prijava za reč. Na dnu tog formulara prijava za reč, poštovani gospodine, pa to znam kao sliku ovako sad, da ne moram da imam ispred sebe, piše poslanička grupa. I to znači da jedna osoba mora da se potpiše za sve prijavljene. Poštovani gospodine Arsiću, nema mesta za potpis za samostalne narodne poslanike, gospodine Arsiću. Vi kada obezbedite formular u čije dnu će da piše samostalni narodni poslanik, od tog momenta ćemo gospodin Živković i ja da se potpisujemo na posebnim papirima. Budući da sada imamo ovakav formular, gospodine Arsiću, mi se potpisujemo i prijavljujemo za reč prema pravilima. I molim vas da u buduće nas ne opominjete za kršenje poslovnika. Vreme, kolega Pavićeviću. Pa, gospodine Pavićeviću, vama sam se obratio pridržavajući se člana 108 poslovnika da se o redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik, odnosno predsedavajući Narodne skupštine. Kao što rekoh, vi niste uredno prijavljeni za diskusiju po ovim tačkama dnevnog reda. Da bih vam to dokazao, a molim vas posle, se konsultujte sa kolegom poslanikom Petrović Milanom, on će lepo da vam objasni kako se samostalni narodni poslanici prijavljaju. Isti taj formular za koji vi tvrdite da ga vidite kao sliku je popunjen i lepo piše samostalni narodni poslanik. E, dobro. A ovde vidim da je neko za poslaničku grupu, ne mogu da pročitam, potpisao, a imena su gospodina Zorana Živkovića i vaše. Kad budete postali poslanička grupa, nemam ništa protiv da se ovde nalazi dva imena i jedan potpis. Ali od sad, svaki od vas, kolega poslanika, koji ste samostalni, prijavljujete se na ovom obrascu, precrtate ovde poslaničku grupu, napišete ovde da ste samostalni narodni poslanik, mali kurs moram da vam održim, stavite svoje ime i prezime i potpišete se. Takvi su formulari bili do 2001. godine, čini mi se, juli ili avgust mesec, kad su se poslanici sami prijavljivali. Može i ove kolege Šormaz, i on je to radio kao poslanik koji se sam prijavljivao
i tako dalje. Ima nas tu koji smo i tada bili poslanici. Znači, u buduće vas molim tako. Takođe molim službu Narodne skupštine, pošto po poslovniku samo tri narodna poslanika mogu da govore samostalno u toku jedne rasprave, da ubeleže vreme kada predate vaše prijave za reč. Zahvaljujem. Smete sve da precrtate, ali ne može niko da se potpiše umesto vas. Reč ima narodni poslanik Balša Božović. Izvolite. Zahvaljujem. Gospodine predsedavajući. Božoviću, da li ćete da pustite izvolite kolegu Toškovića? Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, dame i gospodo narodni poslanici, ovde neko ugrožava dostojanstvo Narodne skupštine. I mi to vidimo ko to ugrožava. Mislim da bi tu trebalo da se spreči. Ovde verbalno nasilje nad ovom skupštinom. Neko se buni da ne može da dođe do reči, a ovde stalno vrši se neki monolog od strane pojedinih narodnih poslanika, a napadaju one koji se uopšte ne prijavljuju da govore u Narodnoj skupštini. Dakle, ne možemo više dozvoliti da dvoje, troje ljudi ugrožava skupštinu u takvom obliku da eto nam dolazi do raznoraznih scena. Pa bih molio da se na neki način spreči ovo dešavanje. Hvala. Zahvaljujem kolega Toškoviću, ali iz razloga što niste naveli koji je član poslovnika prekršen, nisam dužan da vam dam odgovor. Reč ima narodni poslanik Balša Božović. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući, uvaženi ministre, uvaženi gosti u ovom domu, poštovane kolege narodni poslanici. Pred nama su, dakle, dva zakona. Zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku i izmene i dopuna zakona o sudijama. Ono što je, po našem dubokom uverenju, namera kada je u pitanju zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, jeste nešto što je neupitno. Dakle, nameru potpuno podržavamo i objasnit ćemo posle da li se to tek tako odnosi i na praksu. Međutim, ono što je izmene i dopuna zakona o sudijama, tu je za nas namera veoma upitna i taj zakon sasvim sigurno Demokratska stranka neće podržati. Kada je u pitanju zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, namera je jedno i teorija je jedno, međutim, praksa je nešto potpuno drugo i obe stvari treba uzeti u obzir kada se pišu ovako važni zakoni. Posle prvog čitanja, a veoma, kao što bi sam zakon rekao, podrobno, sam pročitao vaš predlog zakona i asociralo me u prvom čitanju na jednu stvar da vi lično niste pisali ovaj zakon. Evo iz nekoliko razloga. Niste ga pisali iz prostog razloga zato što se vama ne bi ovakve pravne praznine dogodile, niti nekom, ako uzmem u obzir vaše današnje goste, ali ono što je takođe važno jeste da mi imamo nekoliko dilema danas i da ja lično koristim priliku da ukoliko imate razumevanja da tih nekoliko dilema i vi lično otklonite s obzirom da branite zakon koji ste i sami predložili. Kada su u pitanju terminologije, već nakon prvog čitanja dolazimo do zaključka da je ovaj zakon ili loše prepisan ili da je loše preveden, s obzirom da se pojedini termini, citiram podrobno obrazloženje, zatim citiram ispitni postupak, zatim citiram očigledno neosnovan, i to sve u ovom predlogu zakona. U članu 5, u članu 7, u članu 8 i u mnogim drugim članovima, ne prepoznaju kada je u pitanju, kao što ste i sami rekli, naša pravna tradicija. S tim u vezi, mislimo da vi lično, i ja verujem u to s obzirom da znam instituciju sa koje dolazite, da znam da se vama ovakve stvari, na primer, ne bi i ove greške pokrale, i zato je važno da, na primer, već ove stvari ispravimo u amandmanima ukoliko je svima nama stalo do namere
ovog predloga zakona. Kada je u pitanju nešto što ste imali priliku danas nekoliko puta da kažete, a to je poštovanje Ustava i zakona. I rekli ste, evo sada citiram vas, rekli ste moramo naučiti da poštujemo Ustav, kakav je takav je, da ga poštujemo u celosti. I sa tim se potpuno slažem. Ali da li smo ga nebrojano puta u poslednje tri godine prekršili? I to vi takođe najbolje znate. I ne samo u prethodne tri godine, evo da budem potpuno otvoren i da kažem u prethodnih 10 godina, je takođe bilo kršenja Ustava i nepoštovanja Ustava. I kada će već jednom naša pravna tradicija da se zasniva na poštovanju Ustava Republike Srbije? Da li on može da bude bolji? O tome smo imali prilike da pričamo godinama unazad. Verovatno ćemo imati prilike da pričamo i u budućnosti, ali onakav kakav je mora se poštovati. S tim u vezi, protivno članu 32 Ustava Srbije, ne ispunjava se garancija zakonitog i nepristrasnog odlučivanja koja je propisana tim Ustavom. I evo iz kog razloga. I nekoliko puta smo danas to imali prilike da čujemo i to je verovatno najveća zamerka danas. O njoj je govorio i gospodin Pavićević ili gospodin Borko Stefanović, gospođa Vučković, ali to je ono što nas najviše buni. Ne zato što je to u teoriji loše, nego zato što to u praksi deluje potpuno drugačije. O zahtevu za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku odlučuju predsednici sudova, čiji je izbor politički i koji su podložni, naravno, uticaju samim tim i izvršne vlasti. E to je ono što je za nas veoma sporno. Posebno predsednici to opet mogu da delegiraju, što dovodi do jednog drugog pitanja, a to je objektivnost samog postupka. Predsednik suda po odredbama ovog predloga zakona ima ovlašćenje da oduzme predmet postupajućem sudiji, čime se naravno narušava pravo stranke na prirodnog sudiju i samim tim pravo na pravično suđenje. E kada su ove stvari u pitanju, da li je moguće, uz sve primere koje ste vi danas dali, ja sam vas vrlo oslušao, iako često i nisam bio u sali, vrlo sam vas slušao, uz sve primere koje ste sami dali, da li je potpuno izvesno da u teoriji čak može doći do zloupotrebe, da, a i sami znate kakva je situacija kada je u pitanju praksa u našoj zemlji. Mislim da je veoma važno da ove stvari i ove dileme otklonimo, kako bi zajedno predložili ili usvojili one amandmane koje je predložila ili Demokratska stranka ili neki nezavisni poslanici ili neka druga poslanička grupa, kako bi ovaj namera zaista ovog zakona zaživela. Još jednu rečenicu. Kolega Božović. Još jednu rečenicu. Kod komplikovanosti postupka takođe imamo neke svoje zamerke za koje iskreno verujem da se nisu vama potkrale. I ja opet iz dubokog poštovanja i prema vama lično i prema instituciji sa koje ste došli na neku izvršnu političku funkciju, mislim da je veoma važno da ove stvari otklonimo zajedničkim naporima kako bi zaista ovaj zakon, za koji ste i sami rekli da je usaglašen sa Savetom Evrope, dobio punu primenu i nikada ne bi u tom slučaju on bio doveden u pitanje. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima ministar Nikola Selaković. Izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Zaista verujem da ima primera, ali ne znam da se u Srbiji odavno dešavalo da je ministar sedeo i pisao zakon. I dobro je da se vidi da ja nisam pisao zakon, prva stvar, zato što to nije moj posao. Nažalost, Srbija od velikog Mihajla Konstantinovića ne pamti ministra pravde koji je lično radio na izradi velikog dela odredaba, kao što je to bio njegov rad na nikada završenom građanskom zakoniku za Kraljevinu Jugoslaviju, ali potom završenom zakonu o obligacionim odnosima koji je jedan od najvećih savremenih pravnih spomenika srpske
i jugoslovenske pravne kulture. Ako postoji formulacija u zakonu da je nešto očigledno neopravdano, ja ne znam šta u tome može da bude sporno. Ovo je terminologija koja se javlja u našim pravnim propisima. Možda postoje neki drugi izrazi koje ste pomenuli koji nisu po vašem ili nečijem drugom sudu najprikladniji. I o tome može da se vodi rasprava. Moram vam reći da smo i pri izradi ovoga teksta predloga zakona uveli jednu praksu koja je bila napuštena ranije u izradi zakonskih propisa, da smo vrhunske lektore angažovali upravo na pregledanju ovoga teksta zakona iz jednog razloga što je reč o materiji koja na prvom mestu treba da bude, koliko god je to moguće, razumna običnim građanima. Građanima i koji nisu pravnici. I moram vam reći da je to nešto u čemu će inače Evropska komisija kod svih država kandidata za ulazak u članstvo u Uniju insistirati na pojednostavljivanju zakonskih formulacija i zakonskih tekstova kako bi oni svim građanima mogli da budu koliko toliko, ali razumljiviji i pristupačniji. Znam da smo kolege po vokaciji, moram vam reći nešto u čemu ja sa članovima svoje porodice, među kojima ima dosta ekonomista, vodim večitu bitku, a to je što se rečnik običnog diplomiranog ekonomiste do te mere odrodio od rečnika običnog sveta, da najčešće ne možete da ih razumete. Pravnici se prepoznaju po jasnoći i po konciznosti svoga izlaganja, svojih reči i rečnika koji upotrebljavaju. Ne znam da smo za ove tri godine nebrojeno puta kršili Ustav, ali znam da je nebrojeno puta u periodu do 2012. kršen Ustav. I da to nije paušalna politička ocena, već da su to odluke Ustavnog suda. Ustav je kršen kada su birane sudije i tužioci. Ustav je kršen kada je glasano o statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Ustav je kršen kada je donet zakon o prenosu nadležnosti autonomnoj pokrajini Vojvodini. Nabrojao sam samo one koje su u javnosti, samo one slučajeve koji su u javnosti i te kako poznati. I što je Ustavni sud odlučio? Odlučio je Ustavni sud i da su neki zakoni koji su donošeni u vreme obavljanja vlasti stranke koje vi pripadate neustavni. Možda će se jednoga dana kada se bude izjašnjavao Ustavni sud o nečemu što je doneto u vreme ove poslaničke većine opet oglasiti na sličan način. Ja to ne sporim. Ali ono što odgovorno tvrdim, ako stane iza vas Savet Evrope, kada je u pitanju ovakav jedan predlog zakona, i moram jednu stvar da kažem, zaista da bi, to želim da istaknem, propustio sam da kažem u uvodnom izlaganju. Ja sam ponosan kako je radna grupa koja je radila ovaj tekst predloga zakona uradila svoj posao. To su ljudi koji zaslužuju svako priznanje jer su radili na jedan način koji treba da bude primer prilikom izrade svih drugih propisa u ovom ministarstvu kojim trenutno rukovodim. Ali može da posluži i drugima. Ne slažem se sa onim što je rečeno da je izbor predsednika sudova politički. Možemo da imamo slične ili različite poglede na neke stvari. Ako imate Visoki savet sudstva u kojem većinu čine ličnosti koje nisu političke, a to su sudije, i ako u tom Visokom savetu sudstva mora da se iznedri samo jedan predlog za jedno mesto predsednika suda, onda je to nešto što Narodnu skupštinu apsolutno ograničava. A meni, dame i gospodo, narodni poslanici, nije poznato da je jedan jedini put u vreme ove vlade i u vreme ove poslaničke većine Narodna skupština odbila predlog Visokog saveta sudstva zato što se sa tim politički ne slaže. Mislim da su stara rešenja bila lošija.
Dakle, da Visoki savet sudstva može Narodnoj skupštini da predloži, recimo, pet kandidata, pa onda narodni poslanici u skladu sa tim kojim je negde politički bliži arbitriraju i kažu za ovoga ili za onoga. Ne. Ovde vas Visoki savet sudstva stavlja maltene pred svršen čin i traži od vas ili da se saglasite sa tim predlogom ili ne. Sećam se da je neka druga poslanička većina znala, recimo prilikom izbora članova Visokog saveta sudstva, da ne odlučuje. Pa onda recimo jedan ovlašćeni predlagač predloži Narodnoj skupštini ko da se izabere za člana Visokog saveta sudstva, a narodni poslanici jednostavno neće da glasaju. To se dešavalo. E, to je bilo čisto političko arbitriranje. I to nije dobro i zbog toga smo i menjali zakon u tom smeru da VSS i DVT mogu da daju jednog kandidata i kada se da taj jedan kandidat, da Narodna skupština ili ga izabere ili ga ne izabere. Do sada se nije ni jednom desilo da nije izabrala nekoga, a ja mislim da je takav način i takav mehanizam nešto što je dobro. I da se razumemo, rekli ste da se narušava pravo na nepristrasno odlučivanje zato što su navodno predsednici sudova političke ličnosti. Pa uopšte nije tačno. I to dovodi do toga da predsednik suda dobija ovlašćenje, nadležnost da oduzme postupajućem sudi i predmet. Pa to može da uradi već po važećim zakonima. I to su odredbe zakona o sudijama, zakona koji je donet u vreme stranke koje vi pripadate. Baš to. I tog istog zakona o sudijama u kojem je Narodna skupština u istom ovom članu kojim se reguliše uslov za odlazak u penziju bila ostavila mogućnost da Visoki savet može arbitrerno da donese odluku da jednom sudiji produži rad na još dve godine posle 65 godina, navršenih 65 godina života, a drugom da ne donese tu odluku. E, to je nešto što direktno narušava nezavisnost sudije. I to je nešto što je izuzetno loše. Ta mogućnost više ne postoji. Ovde postoji jasna predvidivost na osnovu važećih propisa, to je 65 godina života. Čak da vas podsjetim, bila je ona mogućnost 65 godina života ili 40 godina staža osiguranja. Mi smo bili jedina država koja je to i dalje poznavala kao propis. Dakle, 65 godina života, jasno. Ovde se za sud koji je apsolutno specifičan po delokrugu svojih nadležnosti, Vrhovni kasacioni sud, koji ima jedini ulogu da ujednačava primenu prava u Republici Srbiji, tu se predviđa uslov od 67 godina života. I mislim da je to dobro. Jedan od vaših prethodnika govorio je da smo prvo imali, kada je u pitanju zaštita prava na suđenje u razumnom roku, da smo imali ustavnu žalbu, pa da smo onda imali ono rešenje o zakonu o uređenju sudova gde neposredno viši sud odlučuje o povredi prava na suđenje u razumnom roku i na kraju imamo ovaj zakon. Ja mislim da je to jedan od najboljih evolutivnih prikaza kako se uvodi jedno novo pravo u jedan pravni sistem. A to je pravo da zaštitite svoje građansko pravo da vam se sudi u razumnom roku. I pomenuću za kraj jedan primer, jedan drugi ugledni pravni teoretičar, profesor Zoran Stojanović, doajen naše krivično-pravne nauke, je nedavno ispričao jedan slučaj čoveka koji je vodio radni spor 40 godina u Srbiji. 40 godina. I kada je okončan taj radni spor i kada je utvrđeno da je on bio u pravu, postavilo se drugo pitanje koje je otvorilo drugi spor, a to je kako mu odrediti koeficijent za obračun penzije. Pa znate, to su neke stvari za Riplija. To nije nešto što svedoči postojanje u nekim segmentima ozbiljne države. Radni spor koji se rešava hitno za 6 meseci vođen je 40 godina. Ovim zakonom pružit ćemo građanima Srbije mogućnost više koju nisu na ovakav način do skora posjedovali, a to je da zaštite svoje građansko pravo da im se sudi
u jednom razumnom roku. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Balša Božović, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi ministre, i kod tog primjera koji ste upravo dali da se negde vodio spor 40 godina, složit ćete se, to je nasleđeno stanje. Nije Demokratska stranka 40 godina bila na vlasti. Iako često u nekim raspravama podlegnemo nekoj političkoj borbi ili žaru, pa onda kažemo da sve što ne valja je uradila ona stranka koja je prethodno bila na vlasti. Ja potpuno mogu slobodno da kažem da se u nekim delovima sa vama slažem, jer nemam problem da priznam da su neke reforme u neko prošlo vreme rađene veoma loše. Kao što ću naravno s punim pravom reći da se one ni danas ne rade u kapacitetu koji je nama potreban. I kada je u pitanju kvalitet zakona, isključivo je diskusija bila upućena kao tome da podignemo lestvicu, da kvalitet bude što veći, kako bi građani bili što zaštićeniji ili što zadovoljniji. Takođe, kada je u pitanju kršenje Ustava, nemam problem da priznam da je kršen Ustav u poslednjih 10, 15, 20 godina, ali je kršen i 90-ih. I ne mislim da je sad to suština neke naše današnje rasprave. Isto tako mislim da je kršen i kada je u pitanju lex specialis Beograda na vodi. I da li će neki Ustavni sud u budućnosti reći da je to bilo kršenje Ustava, ostaje da vidimo. Ali je suština sledeća. Odlučivanje od strane predsednika sudova vodi pre svega tome protiv čega ste i vi rekli da se borite, rascepkanoj i neujednačenoj sudskoj praksi. To je hroničan problem srpskog pravosuđa. Iz tog razloga je naša bojazan da ukoliko se ne prihvate ovi amandmani, da ovo može nastaviti da bude slučaj. Ja mislim da je veoma važno da zajedno doprinesemo tome, makar kada su ove stvari u pitanju. Ovde mislim da nam je namera i da je tačno, kolega Boževiću, sem kada je u pitanju ovaj zakon, izmena i dopunama zakona o sudijama, to je poslednja tema sa kojom se duboko ne slažemo, ali kada je u pitanju ovaj zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, mislim da tu treba zajedničku energiju da usmerimo u istom pravcu. Jer to je važno zbog građana Srbije i siguran sam da ove stvari možemo mnogo bolje nego što to radimo sada. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima ministar Nikola Selaković. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Hajde da razbijemo taj utisak da će se ovde u Srbiji uvesti nešto što će, ne znam sad, iznova da naruši nezavisno i nepristrasno postupanje suda. Pa ko malo bolje poznaje rad suda, zna da je i do sada predsednik suda mogao da odlučuje po pritužbama stranaka o dužini trajanja postupka. Apsolutno. Dakle, i do sada je predsednik suda taj kome je stranka u postupku mogla da podnese pritužbu da njen postupak i suviše dugo traje. Kome da podnese nego predsedniku suda? Sa druge strane, ako ste pažljivo pročitali obrazloženje zakona, postoje dve grupe država koje se razlikuju po tome na koji način su tretirali rešavanje ovog pitanja. Jedne su, kao što je to trenutno u Srbiji, posvećivale jedan deo odredaba nekog zakona ovom pitanju, kao što je kod nas trenutno zakon o uređenju sudova, u tri člana, a druge, znatno brojnije države, su donosile poseban zakon. U svakoj od tih država, a to su da pomenem samo neke od njih, Nemačka, Italija, Češka, Slovačka, Slovenija, Crna Gora, to su posebni zakoni i u svakoj od tih država zakonom je predviđeno da predsednik suda bude taj kome podnosite prigovor ili žalbu i taj koji o tome odlučuje. I kad je u pitanju praksa, mogu vam odmah reći, dakle, mi određenu praksu već u dobroj meri imamo. Tu praksu je stvorio u svome radu Ustavni sud Srbije, imamo praksu Evropskog suda za ljudska prava koja je možda i najznačajnija u povredi prava na suđenje u razumnom roku i tu praksu su u prethodnih godinu dana stvarali sudovi u Srbiji gde je neposredno viši sud odlučivao o povredi prava na suđenje u razumnom roku.
Prema tome, ako mislite da je, da postoji mogućnost zloupotrebe, odmah da se razumemo, ne postoji zakon koji 100% otklanja svaku mogućnost zloupotrebe. Bilo koji zakon. Postoje zakoni koji ostavljaju mnogo širu mogućnost za to i oni koji to ne ostavljaju. Svaka eventualna zloupotreba od strane predsednika suda u ovom pogledu direktno vodi njegovoj odgovornosti. E, to je ono gde možete i vi kao narodni poslanik sutra da ustanete i da kažete ovde u Narodnoj skupštini nešto o tome, zato što predsednika suda, kao što ga bira, tako ga Narodna skupština i razrešava. I to je mnogo, mnogo bitan kraj onoga štapa koji malo pre niste pomenuli. Ne znam šta imamo od situacije, recimo sledeće, gde Narodna skupština sutradan ne bira predsednika suda, ne razrešava ga. Vi kao građanin u vašem mestu imate podatke o direktnoj umešanosti nekog predsednika suda ili sudije u korupciju ili neku zloupotrebu ovlašćenja. Podnosite prijave disciplinskim organima Visokog saveta sudstva u kome nema ni ministra, ni predsednika odbora za pravosuđe. I šta možete da mu uradite? E, to je ona priča sudijate, kadija te tuži, kadija ti sudi. E, to mi samo objasnite kako izaći iz te situacije. A tu situaciju, odmah ću vam reći, tu situaciju imaju pravosudni sistemi zemalja okruženja koji su to uradili do kraja. I danas su prinuđeni da se vraćaju na staro rešenje, jer su shvatili da tu ne postoji apsolutno nikakva mogućnost međusobne kontrole i ravnoteže. Nikakva. Da vas podsjetim, to je vraćanje na onaj sistem koji smo možda imali po prethodnom zakonu o sudijama, gde ste imali veliko personalno veće Vrhovnog suda Srbije. I zato što to veće nije radilo svoj posao kako treba, vaša stranka je upala u zamku 2009. na 10. da izvrši opšti izbor sudija na način na koji je Ustavni sud ocenio kao neustavan. Dakle, tada ste imali da isključivo i samo sudije odlučuju o disciplinskoj odgovornosti sudija. I nije sporno da to u većini treba da budu sudije, kao što je to danas. Ali onda se građani sa pravom pitaju, a kako mi to uopšte možemo da utičemo da se naše pravo zaštiti? Dakle, da li sam ja za to da treba da postoji ubedljiv, apsolutni, nadpolovičan uticaj sudija na izbor i razrešenje sudija? Da. Nikada niko od nas ovde koji nije sudija, niti je ikad bio sudija, neće moći da stane na sudijsko mesto i da zna kako je to postupati u određenom predmetu i da zna sa čim se susrećete kao dilemama u tom trenutku. Jer mi to gledamo, dozvolit ćete, ali mnogo više kao političari. Dakle, tu treba da bude presudan glas sudijske struke. Sme li da bude jedini? Po mom mišljenju, ne. Kao što ne smemo da zapadnemo mi u zamku da se kaže, e, samo Narodna skupština bez ičije druge volje, konsultacije, mišljenja, bira sudije, recimo. To bi bilo izuzetno loše. Ja mislim da bismo onda svi mogli s pravom da kažemo, e, to je građenje partijskog pravosuđa, što niko od nas ne želi. Dakle, imate jednu direktivu Saveta Evrope koja kaže da između onoga ko u konačnoj instanci, na konačnom nivou, donosi odluku o izboru sudija i same sudijske struke, mora da postoji jedno konsultativno telo. Pa pazite, 90 godina pre mišljenja Saveta, pre direktive Saveta Evrope, to je predviđao naš Vidovdanski ustav. Imenuje kralj ukazom na predlog ministra, odnosno, tako je, na predlog ministra, ali ministar je vezan predlogom koji dobija od jedne specijalne, da je tako nazovemo, od jednog specijalnog stručnog tela. Dakle, ne može svog komšiju da uzme i da ga predloži za sudiju, nego predlaže onoga koga predlože druge sudije. To je onaj sistem ravnoteže i kontrole međusobne. Hajte da ne zaboravimo to, to je ono što je uspostavilo
modernu demokratiju od Sjedinjenih Država pa na ovamo. Hajde da vidimo, to je dakle primer koji negde funkcioniše. Dajte da pokušamo u skladu sa našom državno-pravnom tradicijom da ga primenimo i ovde. Samo da ne ulazimo u rešenja koja su neproverena i ne postoje nigde. Dosta smo toga isprobavali na nama, pa menjali. Kada to nije uspevalo, idemo za rešenjem koje je provereno u praksi, koje funkcioniše dobro u nekom pravnom sistemu i samo tako mislim da možemo za velike probleme, a kao što sam rekao, ovo je zakon koji će pružiti više prava građanima. Još je mnogo, mnogo zakona koje mi treba, neke možda u dva člana, ali u dva suštinska člana, da izmenimo i dopunimo da bismo tretirali uzrok, a ne posledicu. Da li će ovaj zakon rešiti pitanje malo prepomenutih preko 930.000 starih predmeta u kojima se u sudovima Srbije rešava od pet i više godina? Neće. A da li će pomoći ovaj zakon da se, ako ništa drugo, a ono u znatnoj meri redukuje zastarevanje, ne zastarevanje, nego starenje predmeta u Srbiji, imamo šansu da to učinimo. Dajte da iskoristimo tu šansu i da napravimo naš sistem da može da funkcioniše na boljim osnovama. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Siniša Maksimović. Izvolite. Poštovani potpredsedniče Narodne skupštine, poštovani narodni poslanici, uvaženi ministre, ja ću kratko u ime Socijalističke partije Srbije govoriti o predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka. Ali pre nego što pređem na ovu temu, želim da verujem da veliki broj naših građana i svi mi ovde u parlamentu ovih dana, kada se spomene velika Rusija, treba toj velikoj državi i tom velikom narodu da odamo veliku zahvalnost za sve ono što su učinili u borbi protiv fašizma. Oni ovih dana obeležavaju 70 godina od tog kraja, da tako kažem, fašizma u ono vreme sa velikom paradom u Moskvi. Na naše zadovoljstvo učestvuju i naši vojnici i mi se time moramo ponositi kao država i kao parlament. Ruski vojnici su ginuli i za oslobođenje drugih država i drugih naroda u Drugom svetskom ratu. Crvenoarmejci su položili svoje živote za oslobođenje Beograda, Kruševca i Srbije i hvala im na tome. Predstavnici dve vlade su oktobra meseca prošle godine potpisali ovaj sporazum koji treba da potvrdi Narodna skupština. Potvrđivanjem ovog sporazuma mi pokazujemo spremnost za saradnju sa Ruskom Federacijom i da tu saradnju unapredimo u svim oblastima, ne samo u oblasti bezbednosti. Značajno je naglasiti da je Rusija stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da snažno zastupa interese naše države u vezi sa pitanjem Kosova i Metohije. Razmenom tajnih podataka se na vreme sprečavaju namere pojedinaca da pre svega ugroze građane ili nanesu štetu narodima i državama. Srpskoj i široj javnosti je poznato da između Srbije i Rusije postoji veliki stepen međudržavnog poverenja. Po mnogim pitanjima smo saglasni, a potpisivanjem ovog sporazuma i današnjom njegovom podrškom u parlamentu samo ćemo saradnju još više proširiti. Poslanici Socijalističke partije Srbije će glasati za ovaj sporazum. Hvala vam lepo. Reč ima narodni poslanik Mujo Muković. Neka se pripremi narodni poslanik Neđo Jovanović. Izvolite, kolega. Zahvaljujem. Uvaženi predsedavajući, poštovani gospodine Selakoviću, dame i gospodo narodni poslanici, u okviru ove objedinjene rasprave o
četiri zakonska predloga. Ja ću reći nešto o zakonu o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Zašto? Zato što smatram da je ovaj zakon, to slobodno mogu reći, jedan dugo očekivani zakon čijom će primjenom biti značajno unapređena sudska zaštita naših građana, onemogućeno odugovlačenje sudskih procesa, kao i neažurnost učesnika u sudskom postupku. Zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku je jedan od važnih zakona kojim se uređuje ova oblast, a kojim se još jednom potvrđuje proevropski kurs ove vlade. Kao država kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, koju uskoro očekuje otvaranje pregovaračkih poglavlja, među kojima je i oblast pravosuđa, predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku predstavlja važan akt u tom procesu. Znamo da su godinama unazad sudski postupci, bilo da je to u krivičnom, parničnom, vanparničnom, izvršnom ili upravnom postupku, trajali u nedogled. I time kod njihovih učesnika unosili neizvesnost i ogromne dodatne troškove. Problem koji je postojao zbog nerazumno dugih suđenja i pored postojanja ustavne žalbe delimično je rešen 2013. godine kada je zakonom o uređenju sudova uvedena mogućnost zaštite prava na suđenju u razumnom roku. Iako je i Ustavom zagarantovano suđenje u razumnom roku i ovim odredbama u zakonu o uređenju sudova, za svaku je pohvalu ovo što je ministarstvo sada izašlo sa kompletnim posebnim zakonom, jer smo u praksi videli da praksa pokazuje, i to smo čuli danas i u izlaganju ministra i nekolicine poslanika, da je stanje takvo da, nažalost, imamo mnogo predmeta koji su duži i od 10 godina, a takođe ogroman broj predmeta koji su traju zapravo između 2 i 10 godina. Ovde se postavlja pitanje šta je to razumni rok i kada gledamo evropsku praksu i zapravo praksu Evropskog suda za ljudska prava, dolazimo do podatka da je svako trajanje predmeta preko 2 godine zapravo prelazi se taj razumni rok. Zaista je veliki napredak, da još jednom ponovim, što se predlagač odlučio da ove probleme reši donošenjem posebnog akta koji je i te kako nedostajao i nadamo se da će, kada ovaj zakon stupi na snagu, naši građani konačno dobiti mehanizme za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku. Pravo na suđenje u razumnom roku očigledno nije se moglo ostvariti na osnovu ustavne norme i neophodno je da se ovakvim jednim zakonom propiše njegova zaštita. Zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku, Srbija je izgubila brojne sporove pred Evropskim sudom za ljudska prava. U nizu predmeta taj sud je zaključio da u pravnom sistemu Srbije građani nemaju na raspolaganju delotvorni pravni lek radi zaštite prava na suđenja u razumnom roku, koje je garantovano Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, a ta ista konvencija je i sastavni deo našeg pravnog poretka. Više hiljada postupaka pred tim sudom još uvijek je u toku, pa se očekuje da se takvi procesi preduprede i svedu na najmanju meru kroz rešenja iz ovog zakona. Zakon ima i preventivnu ulogu, jer sama sudska zaštita prava na suđenje u razumnom roku trebalo bi da deluje kao sredstvo koje sprečava nastanak budućih povreda i ubrzava postupak pred sudovima. U skladu sa praksom Evropskog suda za ljudska prava, pravo na suđenje u razumnom roku imaju stranke u građanskim sudskim postupcima, pre svega u parničnom, učesnici u vanparničnom postupku, stranke u upravnom sporu.
posebno je naveden i naglašen izvršni postupak, da bi se naznačilo da država odgovara i za sporo postupanje izvršitelja. Oštećeni u krivičnom postupku, oštećeni kao tužilac i privatni tužilac, mogu biti imaoci prava na suđenje u razumnom roku samo ako su u krivičnom postupku istakli imovinsko-pravni zahtev. I to je takođe značajno. Stranka ne plaća sudsku taksu za podneti prigovor, žalbu ili zahtev za pravično zadovoljenje, a ti postupci su hitni i imaju prvenstvo u odlučivanju. Iako zakon predviđa naknadu nematerijalne štete od države u slučaju trajanja suđenja van razumnog roka, moje lično mišljenje je da je građanima važnije da se njihov postupak završi u roku, da se ubrza, da se tim povodom nešto preduzme, nego da dobiju tu naknadu. Siguran sam da pravo na sudsku zaštitu samo po sebi nije dovoljno ako nije zaštićeno dodatnim pravima koja pospešuju njegovu delotvornost. Teško je, gotovo nemoguće, govoriti o poštovanju prava na sudsku zaštitu ako se sudi dugo i sporo, ako se odugovlači, toleriše neažurnost stranaka i drugih učesnika u postupku, ako su česte promene sistema, uređenja sudova itd. Pravo na suđenje u razumnom roku jeste važan element prava i ne treba zaboraviti da je to jedno od osnovnih ljudskih prava. Cilj ovog zakona na suđenje u razumnom roku jeste i da se strankama pruži zaštita od sporog i dugog vođenja istrage u krivičnom postupku. Sistem krivičnog procesnog prava u Srbiji, kao što znamo, je izmenjen i sada istragu vrši tužilaštvo. Praksa Evropskog suda za ljudska prava izjednačava trajanje krivičnog postupka koje vodi javno tužilaštvo sa sudskim krivičnim postupkom, pa se i u takvoj istrazi može povrediti pravo na suđenje u razumnom roku. Siguran sam da će rešenje iz Zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku omogućiti građanima Srbije veću pravnu zaštitu i sigurnost, kao i da će značajno smanjiti trajanje sudskih postupaka. I na samom kraju da kažem da ću kao poslanik Bošnjačke narodne stranke i član poslaničkog kluba SNS-a u danu za glasanje podržati i ovaj zakon, kao i ostale zakone koji su u okviru ove objedinjene rasprave. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Neđo Jovanović, a neka se pripremi narodni poslanik Mirjana Đoković. Izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući, gospodine ministre, poštovani predstavnici Ministarstva pravde, uvažene kolege narodni poslanici. Imajući u vidu da sam danas kao ovlašćeni predstavnik govorio isključivo o zakonu o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku i u iskrenoj želji da u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije ukažem na sve ono što podrazumeva i kvalitet tog zakona, a samim tim i prednosti koje građani na osnovu tog zakona dobijaju u odnosu na dosadašnja sistemska rešenja, naravno i određene propuste za koje smatramo da su više nomotehničke prirode, želim sada da ukažem da poslanička grupa Socijalističke partije Srbije nedvosmisleno podržava i ostala akta, zakonska akta o kojima se danas raspravlja, a prevashodno zakon o izmenama i dopunama zakona o sudijama. Zašto? Zbog toga što se radi prevashodno o izmenama koje se vezuju za sudije Vrhovnog kasacionog suda. Ajmo onda sada zbog građana da priču pojednostavimo i ukažemo šta je to što je najvažnije kada su u pitanju upravo sudije Vrhovnog kasacionog suda. Naravno, da se tu kao esencijalno postavlja ono što podrazumeva nadležnost Vrhovnog kasacionog suda, a to je da jedini Vrhovni kasacioni sud ima nadležnost da ujednačava sudsku praksu u pravosudnom sistemu Republike Srbije. Poznato je da je neujednačena srpska praksa ogroman problem koji opterećuje, koji predstavlja balast za sudove u Republici Srbiji. Ali to nije jedini posao
jedina nadležnost Vrhovnog kasacionog suda. Građani treba da znaju da osim ujednačavanja sudske prakse, Vrhovni kasacioni sud razmatra primenu zakona i drugih propisa kao i rad samih sudova. Vrhovni kasacioni sud imenuje sastav Ustavnog suda. Vrhovni kasacioni sud predlaže i predsednika Vrhovnog kasacionog suda, obavlja sve druge poslove koji su mu zakonom dati, odnosno propisani kao njegova nadležnost. Ali, poštovani građani Srbije, ko to može? Pa mogu samo oni koji su najstručniji, najosposobljeniji i najdostojniji. Zašto ovo govorim? Zbog toga što su stručnost, osposobljenost i dostojnost zakonom propisani uslovi za izbor sudije Vrhovnog kasacionog suda, pored opštih uslova koje zakon propisuje i naravno potrebnog radnog iskustva, a to je 12 godina. Ali ajde i tu da izvršimo jednu kratku analizu. Nisu sve sudije odmah nakon 12 godina radnog iskustva stečenog u pravosuđu postale sudije Vrhovnog kasacionog suda. Takvih je veoma mali broj. Daleko veći broj su oni koji su ostavili svoj duboki trag savesnim, profesionalnim, odgovornim i stručnim radom u sudovima, da bi tek nakon znatno dužeg vremenskog perioda od 12 godina postali sudije Vrhovnog kasacionog suda. I kao takvi u Vrhovnom kasacionom sudu treba da se zadrže što duže. I da kao takvi u tom vremenskom intervalu ostvare sve ono što podrazumeva opis poslova u okviru nadležnosti Vrhovnog kasacionog suda. Ovde je danas apostrofirano ime uvažene koleginice sudije Andrejević, ali hajde da budemo korektni, osim njenih nespornih visokih stručnih referenci, zar je moguće pomisliti da u Vrhovnom kasacionom sudu nema isto tako dobrih sudija kao što su Milomir Nikolić, Gordana Einspiler i mnogi drugi, jer je krajnje nekulturno, a nisam siguran da je u skladu sa poslovnikom lamentirati imenima, ali je bitno reći da sve sudije Vrhovnog kasacionog suda i te kako zaslužuju da imaju ovaj tretman, a taj tretman im se sada daje ovim zakonom. Mi u poslaničkoj grupi Socijalističke partije Srbije njima želimo pre svega dobro zdravlje i potrebnu životnu i radnu energiju da mogu da iznesu teret ovog posla koji će sada podrazumevati i 2 godine dužeg rada u odnosu na vreme koje im je kao starosni uslov za ostvarenje prava na penziju bilo propisano. Prema tome, ovo su sasvim dovoljni razlozi da se prihvati predlog Ministarstva pravde za podršku ovom zakonu, a da se ni u kom slučaju ne stvaraju insinuacije da se zakon podvodi pod takozvane, kako je ovde opozicija istakla, lične interese. I na kraju moram u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije i zaštite interesa naše stranke da skrenem pažnju na jednu činjenicu koju niko neće ovde dovesti u sumnju, jer se od strane opozicije sve vreme lamentira o tome kako ne treba Skupština da bira sudije. Pa mi to govorimo i istrajavamo na tom stavu godinama. U ovom parlamentu, u ovom sazivu, u prethodnom sazivu, u svim sazivima, Socijalistička partija Srbije smatra da Republička skupština ne treba da bude taj faktor koji će na bilo koji način participirati u izboru nosilaca pravosudnih funkcija. I nadamo se, iskreno se nadamo, da će ustavnim promenama takvo rešenje zaživeti i da će se iz Skupštine Republike Srbije izmestiti izbor nosilaca pravosudnih funkcija u celosti. A kada se to ostvari, onda će se ostvariti ono što podrazumeva ideal, a ideal jeste nezavisno, nepristrasno, stručno i dostojno pravosuđe i isto takve sudije. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Mirjana Đoković, a neka se pripremi narodni poslanik Ivana Stojljković. Izvolite. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, kolege poslanici, mi danas na dnevnom redu imamo i predlog zakona o suđenju u razumnom roku i ja ću tim povodom reći nekoliko reči. Pravo na suđenje u razumnom roku je ljudsko pravo i ne može da se neposredno ostvari na osnovu ustavne norme i neophodno je da se zakonom propiše način njegove zaštite.
To pravo je element, derivat prava na sudsku zaštitu. Ovo pravo ostaje bez dejstva ako se ne garantuje i ukoliko se ne oživotvori. Izuzev ustavne žalbe, pravo na suđenje u razumnom roku gotovo nikada nije bilo štićeno u Srbiji do 2013. godine. Stranka nije imala gotovo nikakva prava da sama zahteva zaštitu prava na suđenje u razumnom roku, već se to prepuštalo sudskoj i pravosudnoj upravi i njihovoj diskrecionoj oceni. Jedini instrument koji je figurirao osim ustavne žalbe bilo je podnošenje pritužbe, ali je taj postupak bio nedovoljno uređen. Novelama Zakona o uređenju sudova iz 2013. godine u naš sistem je uvedena zaštita prava na suđenje u razumnom roku. Posred je nekoliko odredbi koje strankama u sudskom postupku garantuju dva kombinovana prava. Najpre, znači, zahtev za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku, praćen žalbom, i naknadu za povredu prava na suđenje u razumnom roku. Potrebno je doneti zakon koji će u celini uređivati pravna sredstva kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku. Osnovni cilj ovog zakona je da se predvide delotvorna pravna dejstva koja bi omogućila zaštitu ustavnog prava na suđenje u razumnom roku i sudovima treba da se omogući fleksibilnost u odlučivanju o pravnim sredstvima kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku. Sve dakle zavisi od okolnosti pravne stvari. Treba postići da stranke aktivno učestvuju u otklanjanju povreda prava na suđenje u razumnom roku. Smatram da osnovni motiv stranke treba da bude ubrzanje sudskog postupka, a ne novčana naknada. Mora se voditi računa da se ovim ne opterete sudovi, kao što je jedan od ciljeva ujednačenja prakse za određivanje visine obeštećenja, to jest novčana naknada za neimovinsku štetu izazvanu povredom prava na suđenje u razumnom roku. Jedan od ciljeva ovog zakona jeste, znači, smanjenja broja pritužbi Evropskom sudu za ljudska prava za povredu prava na suđenje koji se podnosi protiv Republike Srbije. Pravna sredstva kojima pribegavamo moraju biti takva da mogu da se podnesu u svakoj fazi sudskog postupka, čime se uzima u obzir ukupno trajanje postupka. Pravno sredstvo mora biti takvo da može da obezbedi korekciju postupka i izričito ili pak prećutno priznanje države da je došlo do povrede prava stranke. Najdelotvornije je ono koje je namenjeno ubrzanju postupka. Stoga zakonodavac smatra da je najefikasnije u pravni sistem uvesti dve vrste pravnih sredstava. To su ona, znači, koja ubrzavaju sam postupak i ona kojim se garantuje obeštećenje. Pravno sredstvo kojim se štiti pravo na suđenje u razumnom roku smatra se delotvornim samo ukoliko je ispunio dva uslova, da delotvornost postoji u stvari normativiteta i da ona postoji u praksi. Na državi Srbije je svakako teret dokazivanja obe činjenice pred sudom. Prvi korak reč je na zakonodavcu, a poslednji korak na sudovima i javnim tužilaštvima. Merila za ocenu trajanja suđenja u razumnom roku dužni su da primene predsednici sudova kada odlučuju o osnovanosti prigovora i žalbe, ali i pravobranilaštvo kada primi predlog stranke za poravnanje i parnični sud kad primi tužbu kojom stranka zahteva novčano obeštećenje. Zakon svakako ima i preventivnu ulogu, sama sudska zaštita prava na suđenje u razumnom roku trebalo bi da deluje kao sredstvo koje sprečava nastanak budućih povreda i ubrzava postupak pred sudovima. Moramo da konstatujemo, znači, da je sumorna statistika u našem pravosuđu, ali to ne datira od poslednje dve godine, već, znači, dugi niz godina pre toga. Opšti strateški cilj jeste da se ukupan broj predmeta u sudovima Republike Srbije smanji za 80% do 2018. godine. Plan je da 2018. godine ne bude ni jednog predmeta starijeg od 5 godina, da se za 80% smanji broj predmeta starih između 2 i 5 godina i da se za 60% smanji broj predmeta koji traju 2 do 3 godine. Na mene poseban utisak ostavlja podatak da postoji 10.000 radnih sporova koji znamo da moraju biti rešeni za rok od 6 meseci. Zanima me šta će država preduzeti po pitanju radnih sporova, koje će svakako dobiti radnici usled dobijanja nezakonitih otkaza i usput bahatih direktora koji sada možda i nisu na rukovodećim pozicijama, ali su vršili zloupotrebe dajući nezakonite otkaze. Sve te naknade šteta moraće svakako država da podnese i isplati iz svog budžeta, a ti direktori možda sada u nekom drugom poslovnom ambijentu kreiraju politiku rukovođenja. I sasvim nam je jasno šta hoćemo, dakle, ovim predlogom zakona, da ubrzamo sudski postupak, da rasteretimo sudski postupak, da smanjimo žalbe građana pred Evropskim sudom za ljudska prava. I na kraju, dakle, u danu za glasanje, kao pripadnik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, svakako da ću podržati i ovaj zakon i druge zakone koji se nalaze danas na dnevnom redu. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Ivana Stojiljkovića, neka se pripremi narodni poslanik Vesna Simić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvaženi ministre sa gostima, dame i gospodo poslanici,
Godinama unazad građani Srbije slušaju o reformama u pravosuđu, naročito o onim reformama iz 2010. godine, ali eto, ja ću ovako sa stanovišta nekoga ko nije pravnik da kažem neko moje viđenje stvari, a verujem da će se većina građana sa mnom složiti, da upravo 2010. godine su udareni temelji ovom haosu koji je nastao u pravosuđu kada su ispremeštani predmeti iz jednih sudova u drugih, iz jedne fioke u druge i tu su ostali zaključani. Dakle, tome u prilog upravo ide činjenica koju smo malo pre čuli da blizu 1 milion predmeta je staro oko 5 godina. Znači, upravo statistika pokazuje ono o čemu sada sam i govorila. Dakle, veliki broj građana imao je ili još uvek ima problema zbog čega je ova tema i te kako aktuelna, a ovaj zakon pred nama izuzetno značajan, kako zbog zaštite prava građana, tako i zbog obezbeđivanja, odnosno uređenja pravosuđa. Cilj je stvaranja efikasnog, transparentnog, nezavisnog sudstva, jednakog pristupa pravdi za sve građane i naravno ono što je danas pred nama, suđenje u razumnom roku. Najveći broj pritužbi, odnosno postupaka pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu upravo je na ovu temu, odnosno kada je izvršena povreda prava na suđenje u razumnom roku kao pravnog standarda. Ono što bi trebalo da obezbedi suđenje u razumnom roku jeste pre svega stvaranje preduslova da sudije neometano rade, a to podrazumeva da imaju dostupnost informacionih tehnologija i da naravno se donose novi zakoni koji će ići tome u korist. Najveći problem srpskog pravosuđa jesu dugi i spori postupci koji kvare ugled kako u našoj zemlji, tako i naš ugled u inostranstvu, odnosno van naše zemlje u svetu. Kao što je rečeno, ukoliko je sudstvo nedelotvorno, onda se dovodi u situaciju da bude pod pritiskom moćnijeg, pod pritiskom onog koji je navalentniji. Znači, imamo rešavanje sporova pod uticajem ljudi koji su navalentni da zovu ili koriste svoje kontakte da bi ubrzali proces, odnosno svoj postupak. Ono što i naravno sudstvo mora biti definitivno toga oslobođeno. Ono što ovaj zakon donosi jeste zaštita prava na suđenje u razumnom roku, ali i nezavisnost rada sudija, kao što sam rekla, i upravo će se napraviti ravnoteža između ove dve sfere. Bitno je obezbediti efikasan i brz rad koji će, jer stranku ne bi trebalo da zanima materijalna dobit koju će postići usled čekanja da se reši spor, nego upravo rešenje spora. Bitno je da pomenuti da se ovaj zakon odnosi samo na razvoj postupka vezanog za vreme njegovog rešavanja, ali ne i pravca rešavanja, i to je potrebno napomenuti. Dakle, ovde se ne utiče na predmet istrage. U tom smislu, dakle, nema pritisaka na sudove, ovaj zakon ne nosi tu vrstu pritisaka na sudove nikako, već se postiče veća organizovanost i odgovornost za bržu realizaciju. Kao inženjer ja bih prosto volela da uporedim ovaj zakon, odnosno primjenu ovog zakona, sa uvođenjem objedinjene procedure u postupak izdavanja građevinskih dozvola za 28 dana. I tada je postojalo nepoverenje da ovaj postupak izdavanja građevinskih dozvola može da se ubrza i da ta procedura može da traje samo 28 dana. Međutim, rezultati su pokazali da je to moguće kada se odgovornost spusti do onih koji direktno učestvuju u procesu, u samom procesu, znači izdavanja dozvola. Tako i ovde zasigurno se može očekivati da će ovaj zakon postići da se upravo iz ovih fioka izvade svi ovi nasleđeni postupci i da se krene u njihovo efikasno rešavanje. Dakle, zbog povrede prava, ja bih još jednom napomenula, zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku, Srbija je samo u prethodne dve godine Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu isplatila oko 4,5 miliona eura, što je načinilo naravno našoj državi veliku štetu. Suđenje u razumnom roku je sada kao pravni instrument izmešteno iz nadležnosti Ustavnog suda u nadležnost sudova. Dakle, kao što smo već više puta čuli, dakle, predloženi zakon omogućava strankama da se požale da podnesu prigovor predsedniku suda ako nisu zadovoljni brzinom postupka, zatim na osnovu izveštaja sudije i tužioca predsednik je dužan da u roku od 2 meseca da odgovor. Stranka može takođe podnese tužbu i za novčano obeštećenje, ako je povređeno pravo na to, i pomenuli smo da će to biti u rasponu od 300 do 3000 eura.
Sudovima je omogućena fleksibilnost odluke o pravnim sredstvima kojima se štiti ovo pravo i zakon sadrži takozvana merila za ocenu trajanja suđenja u razumnom roku, ali ona nisu taksativno nabrojena, tako da i u tom smislu sudovi mogu da sami znači imaju pravo primene i drugih merila u zavisnosti od težine slučaja. I još bih samo napomenula ono što je jako značajno, da građanima koji su pokrenuli postupak pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu ovim zakonom je omogućeno da se obrate pravobranilaštvu podnošenjem predloga za poravnanje o novčanom obeštećenju. Zbog svih onih benefita koje smo danas u načelnoj raspravi slušali i ovih koje sam i ja između ostalog napomenula, Srpska napredna stranka će definitivno podržati ovaj zakon sa zadovoljstvom i mislimo da će ovo biti jedan od kvalitetnijih zakona i jako dobrih zakona u pravosuđu, o kojem će se naravno dugo pričati i koji će udariti temelje pravoj reformi u pravosuđu i naravno podrška i svim ovim zakonima koji su danas na dnevnom redu. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik dr. Vesna Simić, a neka se pripremi narodni poslanik Dragan Nikolić. Izvolite. Hvala poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, poštovane kolege, narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Kao što su kolege pre mene u više navrata istakle, problemi u funkcionisanju našeg pravosuđa ne potiču od juče. Oni potiču godinama unazad, međutim ono što je dalo krunu strašnim nerešivim problemima koji omogućavaju da pojedini sporovi, da pojedine građanske parnice traju i po 20 godina ili kao što je koleginica Biljana u svom izlaganju kada je govorila kao ovlašćeni predstavnik rekla da je imala slučaj da radni spor traje 8 godina i da se umeđu vremenu preduzeće ugasilo pa nije stranka mogla ni da se naplati u tom sudskom predmetu. Dakle, ovi problemi dugo traju, a pečat im je dala reforma pravosuđa koja je svakako na neki način mora da se stane na put. To se pokušalo na više načina. Pokušalo se kroz ustavne žalbe, imali smo prilike i o tome da čujemo, pokušalo se i pojedinačnim drugim rešenjima, međutim, pojedinačne rešenja nisu dala efekte koje treba dati i ovoj reformi i stoga je danas pred nama ovaj predlog zakona. Ovaj zakon ima pre svega preventivnu ulogu i njime je određeno ko sve ima pravo da traži suđenje u razumnom roku. To može biti stranka u svakoj vrsti postupka, međutim, svi smo danas isticali da su posebno značajni izvršni postupci. Zbog čega? Pa zbog toga što traju neprimereno dugo, a stranka može da dobije pravnosnažnu presudu koliko god hoće i da je drži u svojim rukama sve dok ta presuda ne bude izvršena, on na ništa nema od vođenja sudskog postupka pre toga. Ono što je značajno za naše građane i što je danas takođe isticano je to da se ovi postupci vode po hitnom postupku, te i da stranke ne plaćaju takse. To posebno interesuje naše građane. Pravna sredstva kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku su prigovor radi obezbeđenja postupka, žalba i zahtev za pravično suđenje. Međutim, da stranke ne bi zloupotrebljavale svoje pravo na suđenje u razumnom roku, čuli smo da postoje merila, da su ta merila određena, da se njima, ali ne taksativno do kraja, znači uvek postoji mogućnost da predsednik suda kome stranka uloži prigovor, može da u zavisnosti od vrste slučaja, od specifičnosti slučaja i ceni još neke okolnosti koje su od uticaja na ubrzanje postupka, međutim ono što je od značaja, a to je da se predsednici suda koji odlučuju po prigovoru ne mešaju u rad sudije, odnosno da se sudiji obezbedi nepristrasnost. Ono što me danas posebno pogađalo tokom cele rasprave od strane opozicije, a to je to da nikako prigovore ne treba upućivati predsednicima suda. Zaboga, pa kome ih upućivati ako ne predsednicima sudova? Ali ono što mi je još više zasmetalo, a to je da
je ovo upravo ne treba činiti sa razloga, jer se predsednici sudova za Boga, a imali smo prilike i u ranijim raspravama da čujemo kada smo birali sudije koje se po prvi put biraju na sudijsku funkciju, da se predsednici sudova i sudije na sudijsku funkciju biraju zahvaljujući politici, odnosno rukovodeći se političkim načelima, a ne načelima stručnosti. Ja znam da i oni sami ne veruju u to što govore. Verovatno na taj način pokušavaju da svoju praksu opravdaju na neki način, jer jeste, to je bio njihov slučaj. Njihov slučaj su bila i politička suđenja od strane njihovih neistomišljenika kojima su oduzimali godine i godine života ljudima. Imali sam slučajeve u praksi da suđenja, čisto politička suđenja koja apelacioni sud oceni da uopšte i obrazloži presudu na način da uopšte nije bilo mesta pokretanju sudskog postupka protiv te stranke, a čovek je izgubio u sudskom postupku 10 godina svoga života. Radi se o ljudima koji su imali značajne karijere, koji su se povlačili po dnevnim listovima i kojima je to značajno uticalo na život, na zdravlje i na, da ne kažem, na karijeru, ali naravno, ako se radi o advokatima ili o licima koje rade sa strankama, onda je to uticalo malo i na mišljenje stranaka o tim ljudima. Dakle, predsednik suda, ukoliko ne postupi na način na koji ga zakon obavezuje, pa on je jedini koji će za to i da odgovara. Prema tome, nema potrebe da se niko drugi posebno za to sekira. Predsednik suda ne mora uvek da usvoji prigovor. On može i da ga odbije ili odbaci, kao što se radi i o drugim prigovorima koji se njemu upućuju i koji su se upućivali i ranije. U rešenju kojim se, međutim, usvaja prigovor, predsednik suda, dakle, nalaže procesne radnje koje delotvorno ubrzavaju postupak i, naravno, vodi računa o tome da li se ove radnje preduzimaju u praksi i da li se preduzimaju u zakonom predviđenom roku koji ne može biti kraći od 15 dana niti duži od 4 meseci. Međutim, stranka ima pravo i na žalbu, ali o tome neću mnogo govoriti, zato što smo već poodmakli sa raspravom. O žalbama odlučuje predsednik neposredno Višeg suda, međutim, ukoliko postupak u kome stranka smatra da je povređeno njeno pravo pred Vrhovnim kasacionim sudom, u tom slučaju odlučuje veće od trojice sudija. I stranka je ispoštovala proceduru i stekla pravo na pravično zadovoljenje. Šta u tom slučaju, odnosno koje su vrste pravičnog zadovoljenja? Pa to su pravo na isplatu novčanog obeštećenja za neimovinsku štetu, međutim, nisu svi građani zainteresovani za isplatu novčane naknade. Ima i onih koji se zadovoljavaju moralnom satisfakcijom, kao što je pravo na objavljivanje pismene izjave državnog pravobranilaštva, kojom se utvrđuje da je stranci bilo povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, ili pravo na objavljivanje presude, kojom se utvrđuje da je stranci bilo povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, a koja se takođe objavljuje i u Službenom glasniku Republike Srbije. Međutim, postoji mogućnost poravnanja sa pravobranilaštvom u roku od 6 meseci od momenta od kad je stranka stekla pravo na pravično zadovoljenje. Stranka može da podnese i tužbu protiv Republike Srbije za novčano obeštećenje u roku od godine dana od kada je ovo svoje pravo ostvarila i čuli smo takođe da se po slučaju visina novčanog obeštećenja kreće od 300 do 3000 eura i da je ujednačena u bilo kom predmetu da je slučaj. Isplaćuje je sud ili javno tužilaštvo koji su povredili pravo na suđenje u razumnom roku. Sredstva se obezbeđuju iz budžeta Republike Srbije u okviru sredstava koja su namenjena pokriću tekućih rashoda sudova i javnih tužilaštava, od kojih se izuzimaju rashodi za zaposlene i tekuće održavanje objekata i opreme.
Ovaj zakon stupa na snagu 1. januara 2016. godine, od izuzetnog je značaja za sve građane Republike Srbije i stoga zdušno pozivam sve u ovoj skupštini da glasaju za ovaj zakon. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Dragan Nikolić, neka se pripremi narodni poslanik Ljiljana Malušić. Izvolite. Gospodine predsedavajući, poštovani ministre pravde sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici samo stranaka koje su na vlasti i poštovani građani Republike Srbije. Gospodine ministre, mnogo puta ste bili u ovom parlamentu, ja sam uvek govorio kada ste vi dolazili, predlagali i branili zakone, ali hoću da kažem da ste danas zaista u potpunosti prevazišli sva moja očekivanja u pozitivnom smislu. Danas ste bili veoma uporni, bili ste veoma elokventni, uspeli ste da sa opozicijom dođete u situaciju da u ovom trenutku u parlamentu nema ni jednog poslanika opozicije koja je zdušno danas pokušavala da vas ubedi u suprotno od onoga što je logika u Srbiji. Vi ste danas izneli i frapantne podatke o broju predmeta koji su u radu i koji su u toku u sudovima Srbije. Rekli ste da su predmeti stariji od 5 do 10 godina u brojnom stanju negde preko 713.000. Predmeti stariji od 10 godina 239, što čini ukupno 953.000 ili može komotno da se kaže 1.000.000 predmeta u ovom trenutku su u radu u sudovima Srbije na svim nivoima. To je jedan podatak koji plaši sve one koji se ovim poslom bave, još više zabrinjava ljude koji očekuju pravdu od sudova u Srbiji, ali ono što relaksira možda u nekom smislu jeste da se radi o 90% od ovog broja predmeta koji su na osnovu izvršne isprave, i dakle radi se o predmetima izvršenja, a da 79, odnosno 80.000 podrazumevaju ostali predmeti. Ali do ovih brojki koje su frapantne, koje plaše sve stručnjake, pa naravno i laičku javnost, se nije došlo tek tako i nije se došlo 2012. godine. Podsetio bih javnost Srbije da u 2009. godini, kada je najavljena reforma pravosuđa, u julu i avgustu nisu zakazivana suđenja zbog letnjih ferija. Od septembra meseca, oktobra, novembra, decembra, nijedan sudija u Srbiji nije zakazao ni jedno ročište, očekujući da će možda biti izabran, možda neće biti izabran. Stvorena je jedna potpuna konfuzija, jedan strah, jedna nesigurnost kod ljudi koji su profesionalno obavljali taj svoj posao. Onda je došla ta čuvena reforma, reizbor sudija, negde oko 700 ili 800 tužilaca i sudija nije izabrano, uglavnom su to bili najbolji ljudi, najkvalitetniji, najozbiljniji, sa najdužim stažom. Oni koji su izabrani u prva dva meseca su zaduživali predmete, predmeti su putovali iz jednog suda u drugi, dok su, kada su zaduženi, do zakazivanja je prošlo još po dva meseca. Dakle, ukupno oko 8 ili 9 meseci u 2009. i u 2010. godini nisu zakazivana ročišta i jedan od razloga zašto smo došli do ove brojke jeste i ta čuvena reforma pravosuđa koju su radili ljudi koji sada nisu u ovoj sali, a koji su se danas brinuli za to kako se biraju predsednici sudova, kako se biraju sudije, kako mi to radimo na politički način. Apsolutno nije tačno. Merilo i kriterijumi koje je Visoki savet sudstva propisao za izbor sudija i tužilaca je potpuno jasan. Mi kao narodni poslanici smo samo treći stepen onoga kako se biraju sudije. Formira se komisija, komisija ispituje i intervjuiše sve kandidate, daje nakon toga Visokom savetu sudstva i predstavnici tog Visokog saveta sudstva dolaze u ovaj visoki dom, daju nam imena i prezimena i za ove tri godine, koliko sam ja u ovom parlamentu, nijedna primedba nije upućena bilo kom kandidatu za sudiju, bilo kom kandidatu za tužioca, bilo kom kandidatu za predsednika suda, niti je bilo ko
od laičke javnosti se nama obratio i rekao, niste trebali da birate toga, trebali da izaberete ovoga zato što je postigao bolje rezultate. Svi rezultati koje smo o tim kandidatima doznali su pokazali da su bili najbolji na fakultetu ili jedni od najboljih, da su se pokazali u praksi radeći kao pripravnici, da su dobili visoke ocene od svojih kolega iz sudova u kojima su radili i na kraju posebno su isticali kada su polagali pravosudne ispite sa odlikom. Sve ovo pričam zato što je danas opozicija, nemajući argumente da uruši na bilo koji način predlog zakona koji ste vi dali, a radi se o zakonu o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, davali etikete političke čak i sudijama Vrhovnog kasacionog suda. Mislim da je to sramno, mislim da ovaj visoki dom to ne zaslužuje, mislim da javnost Srbije ne sme da bude dovedena u zabludu, da se ovde radi o nekakvom lex specialisu, da mi donosimo izmenu zakona o tome da sudije Vrhovnog kasacionog suda idu u penziju sa 67 godina, tako što to radimo zbog dvojice ili zbog dvoje sudija. Ne, radimo ovo zbog svih sudija Vrhovnog kasacionog suda, kojih ima 37, i zbog svih sudija Vrhovnog kasacionog suda koji će biti izabrani, nadam se, u ovom visokom domu kada budu upražnjena mesta. Dakle, želimo da ti ljudi koji su sa najvećim iskustvom, sa najvećim znanjem, koji su prošli sve instance, koji su morali da imaju ogromno pravničko iskustvo, ogromno znanje, dođu u taj Vrhovni kasacioni sud i pokušaju da stvore jednu političku jednu pravnu stabilnost u Srbiji. Jednakost da sud u Bujanovcu, Preševu, Vranju, Subotici i Vršcu sudi na jednak način, da se pravna praksa ujednači, da ne dođe do toga da imate jednu presudu u Kraljevu, drugu presudu u Vranju, koje su dijametralno suprotne, a radi se zapravo o istim strankama, radi se o istom činjeničnom opisu, o istom pravnom pitanju. Jednostavno, to se događalo i vi ste to veoma prepoznali i mislim da stručna i laička javnost pozdravljaju ove predloge koje ste vi danas dali, svih ovih zakona i svih ovih rešenja. Mi smo išli stepenicu po stepenicu. Imali smo ustavnu žalbu, kada je Ustavni sud odlučivao o tome kada sudovi nisu radili kako valja. Onda smo izmenom zakona o uređenju sudova odlučili da viši sud, neposredno viši sud, odlučuje o tome da li se sudilo u razumnom roku i u toj jednoj evoluciji sada smo došli do jednog sveobuhvatnog zakona koji predviđa sve moguće mere, radnje, ko će to preduzeti, dvostepenost, apsolutno jedna sigurnost će biti stvorena kod građana koji imaju, dakle, po ovome zakonu, mogućnost da se obrate predsedniku suda, a kome će drugome, ako ne predsedniku suda, koji i danas ima pravo da u svakom trenutku od bilo kog sudije izuzme predmet. Predsedniku suda se i danas, kao što se godinama unazad, žale ljudi koji nisu zadovoljni dinamikom i brzinom zakazivanja suđenja i nakon toga, ukoliko se ne odluči kako su oni zadovoljni, imaju pravo da podnesu žalbu. Sve to je predviđeno ovim zakonom, vi ste to veoma danas, rekao sam, elokventno, veoma detaljno objasnili, srpskoj javnosti je potpuno danas jasno o čemu se radi i budite sigurni da će poslanička grupa Srpske napredne stranke u danu za glasanje, naravno kada pregledamo i sve amandmane koji su dati ovom parlamentu na ovaj zakon, koji su dati na ovaj zakon, naravno da ćemo dati svoj glas i na taj način dati punu podršku svim građanima Srbije da budu sigurni da ovaj parlament radi na njihovoj pravnoj sigurnosti, a u isto vreme dati punu podršku Ministarstvu pravde i Republičkoj vladi na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem. Hvala. Zahvaljujem. Povreda poslovnika, narodni poslanik Zoran Babić. Izvolite. Gospodine predsedavajući, povređen je poslovnik član 107 stav 1. I ne mislim da je u govoru uvaženog kolege Nikolića da je povređen poslovnik. Poslovnik je povređen na drugi način. Dostojanstvo Narodne skupštine je poniženo i uniženo. Ja znam da mi imamo u našem društvu stelt predsednika pokrajinske vlade, Bojana Pajtića, koji nikada nije na svom poslu,
nikada nije na poslu za koje ga plaćaju građani Srbije koji žive u Vojvodini, ali sada valjda po ugledu na svog predsednika stranke, evo imamo i predstavnike Demokratske stranke, narodne poslanike, kojih nema u sali. Raspravljamo o jednoj bitnoj temi, suštinski bitnoj temi za naše društvo, za pravosuđe, za sve naše građane, ali mi u sali imamo stelt narodne poslanike. Ja znam da postoji stelt vlada u senci, pa stelt predsednik pokrajinske vlade, gospodin Pajtić, nevidljiv ni na svom radnom mestu, ali nevidljiv i po rezultatima. A sada imamo i stelt poslaničke grupe. I to nekako one koje su bi i trebali da budu ovde u Narodnoj skupštini. Ja ću se ujedno uz poziv nadležnim službama Skupštine Srbije da ipak te kartice stelt narodnih poslanika ipak izvuku iz poslaničkih jedinica, da se ne bi zloupotrebile, da se ujedno zahvalim koleginicama i kolegama narodnim poslanicima Srpske napredne stranke, ali i ostalim kolegama, zato što svojom pažnjom, učestvovanjem u debati pokazuju vrednost, pokazuju marljivost, pokazuju brigu za građane Republike Srbije. Hvala gospodine Babiću. Ne treba, u redu, hvala. Reč ima narodni poslanik Ljiljana Malušića, neka se pripremi narodni poslanik Milanka Jevtović Vukojičić. Izvolite. Hvala poštovani. Poštovani predsedavajući, poštovani gospodine ministre sa saradnicima, poštovane kolege poslanice, koleginice i kolege poslanici, upravo sam htela da izrazim svoje nezadovoljstvo, obzirom da preko puta zaista deluje sablasno, ovako lepa skupština, nigde nikoga, raspravljamo o kapitalnim zakonima. To je sramota, ali o tome će neko drugi da odlučuje. Govorit ću o predlogu zakona o dopuni zakona o sudijama. Članom 59 zakona o sudijama propisano je da sudiji prestaje radni vek sa navršenih 65 godina. Međutim, obzirom da je kasacioni sud jedan od najviših instanca sudstva, upravo predlogom zakonama produžavamo vek sudija iz kasacionog suda, obzirom da se smatra da su to najobrazovaniji, odnosno najkompetentnije, najstručnije sudije. Neophodno je da se u cilju zaštite prava na pravično suđenje upravo na ovaj način produži još za dve godine i ja se s tim slažem. I nije tačno da to ima veze sa politikanstvom, prosto ima veze sa stručnošću. U ovom momentu kad radimo reforme, a pre svega pravosuđe koje je najvažnije, sigurno je da je kompetentnost neophodna, a imamo ih upravo u sudijama koje su sada ažurne. Drugi zakon o kome ću govoriti je predlog zakona o potvrđivanju protokola broj 15, kojim se menja konvencija za zaštitu ljudskih i manjinskih prava i osnovnih sloboda. Ovaj protokol doneo je Komitet ministara Saveta Evrope juna meseca 2013. godine, a Republika Srbija ga je već potpisala decembra meseca iste godine, što je odlično. Na taj način se vidi koliko smo mi ažurni i koliko nam je stalo da uđemo u Evropu. Ne samo to, mi imamo prosto direktivu, odnosno moramo se sa propisima usaglasiti Evropske unije. Ono što je bitno reći ovde, u stvari, dolazi do potvrđivanja, to je najvažnije, imajući u vidu da je to naša obaveza. Inače, ovaj protokol nije veliki, ima samo 4 promene i to promene koje se tiču članova, to je član 21, član 23, član 30 i 35. O tom, po par rečenica ću reći o svakom članu. Pre svega, član 21 se odnosi, njim se uređuju u stvari uslovi za izbor sudija, što je jako važno, i da bi neko bio izabran za sudiju Evropskog suda za ljudska prava, neophodno je da ima do 65 godina, znači to je maksimum 65 godina. Ono što je bitno je promjena drugog člana, izmjena, to je član 23, što je vrlo bitno, govori o mandatu sudija i sudije u Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu ne mogu imati više godina od 70, znači 70 je krajnja granica. Zatim član 30, koji se odnosi na ustupanje predmeta Velikom veću Evropskog suda za ljudska prava, tako što je Brisel deo koji ima ograničenje da se ne može ustupiti predmet ako se neka stranka u sporu tome protivi. I naravno da je to dobro. I četvrti član koji se menja je član 35, koji govori o tome da se predstavke koje su, rok im je bio 6 meseci, sada smanjuje i to je 4 meseca. Još jedan boljitak za Republiku Srbiju, idemo u korak sa Evropskom unijom i to je sve dobro.
Obzirom da, evo, došao još jedan kolega, ja ću skratiti svoj govor. Moje kolege su uglavnom rekle sve. Eventualno spomenuću i sporazum sa Ruskom Federacijom o sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Ruske Federacije o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka. Zašto je to dobro? Zbog jačanja bilateralnih odnosa. Rusija je nama vrlo bliska zemlja, prijateljske nastrojenja kroz istoriju. Uvek imamo dobre odnose sa njom. Evo, ovim sporazumom ćemo još pojačati te odnose. Radi se o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka. Znamo da tajni podaci mogu biti strogo poverljivi, poverljivi i interni. Takođe, te podatke prenose ili kuriri ili diplomatskom poštom. Ono što je najvažnije je da mi jačamo bilateralne odnose. Hvala vam na pažnji. Naravno da će Srpska napredna stranka u danu za glasanje podržati predloge ovih zakona i sporazume. Hvala. Reč ima narodni poslanik Milanka Jevtović Vukojičić, neka se pripremi narodni poslanik Zoran Bojanić. Izvolite. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, kolege poslanici i poslanice, poštovani građani Srbije, ja ću se u današnjem izlaganju fokusirati na zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, pre svega iz razloga zato što on počiva na ustavnim načelima, ali počiva i na Evropskoj konvenciji o zaštiti ljudskih prava i sloboda. Predloženi predlog zakona u stvari tiče se ljudskog prava pre svega, a to je pravo na zaštitu prava na suđenje u razumnom roku. Ono što posebno želim da naglasim, to je da ovaj zakon ima pre svega preventivni karakter, a preventivni karakter ogleda se upravo u tome što on predupređuje, odnosno cilj ovog zakona jeste da se predupredi nastajanje povrede prava na suđenje u razumnom roku. Ono što takođe želim da istaknem, da je Republika Srbija i njena vlada na putu pridruživanja Evropskoj uniji, jedan od ciljeva je svakako harmonizacija našeg zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije. I sam ministar, gospodin Selaković, istakao je u svom uvodnom izlaganju, koje je bilo opširno, koje je bilo jasno, koje je bilo precizno, da je u izradi ovog zakona konsultovani su u stvari i sarađivala takođe Evropska komisija. Ono što takođe želim da istaknem, to je da su razmatrana i uporedno pravna rešenja zemalja u okruženju i da su naravno korišćena pozitivna iskustva iz tih uporedno pravnih rešenja, pre svega iz Slovenije i pre svega iz Poljske. Ono što takođe želim da istaknem, to je da predlogom ovog zakona ubrzava se sudski postupak i to kroz primenu dve pravna sredstva. Prvo pravno sredstvo je prigovor, drugo pravno sredstvo je žalba. Sem ubrzanja postupka, naravno, ovim predlogom zakona omogućava se i satisfakcija ono ko učestvuje u sudskom postupku kroz novčanu nadoknadu neimovinske štete. Ono što takođe želim da naglasim, to je član 4 predloga zakona koji se odnosi na merila za ocenjivanje za ocenu u stvari suđenja u razumnom roku. Moram da istaknem da su ova merila u potpunosti usaglašeni sa Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i sloboda, ali takođe moram da naglasim da ova merila nisu zatvorena, da je ovo merila sa otvorenom listom i da upravo u ovim merilima se ogleda fleksibilnost suda. Šta to znači? Sud naravno ne postupa po šablonima, mada je ujednačena sudska praksa u istim pravnim stvarima nešto što svakako Republika Srbija treba da teži. Znači da je prevashodna lista nije zatvorena i nije zatvorena upravo iz tog razloga što je svaki predmet specifičan i svaki predmet je po svojoj specifičnosti zaseban i jedinstven za sebe. Ono što takođe želim da naglasim, da se ovim predlogom zakona aktivno participira i učesnik u sudskom postupku, a to je učesnik u parničnom, vanparničnom, upravnom i izvršnom postupku, na taj način što mu se
se pruža mogućnost podnošenja prigovora i žalbe. Prigovor i žalba su procesne pretpostavke za pravično zadovoljenje u sudskom postupku i naravno to su prethodne radnje kako bi do pravičnog zadovoljenja moglo uopšte da dođe. Ono što smatram izuzetno važno, što je značajno sa aspekta rasterećenja sudova, to je čini mi se član 24 koji daje mogućnost poravnjanja pred pravobranilaštvom. Taj postupak poravnjanja može da traje 2 meseca, u tom postupku ili se postiže poravnjanje, ako se poravnjanje ne postigne, postupak se obustavlja, ali stranka naravno ima pravo da tužbom pokrene postupak pred nadležnim sudom. Takođe, ono što želim da naglasim, to je član 35 pomenutog predloga zakona koji daje mogućnost svim našim građanima koji su podneli predlog, odnosno zahtev pred Evropskim sudom za ljudska prava, a po čijim zahtevima nije razmatrano i nije doneto nikakva odgovarajuća odluka, da mogu da se obrate u roku od 6 meseci od dana stupanja na snagu ovog zakona pravobranilaštvu radi poravnjanja, odnosno da pokrenu tužbu u roku od godinu dana od dana stupanja na snagu ovog zakona, što svakako našim građanima daje mogućnost da u zemlji ostvare svoja prava koja su im ranije bila uskraćena. Ovo svakako jeste iz domena ljudskog prava. Republika Srbija brine o svim svojim građanima, a posebno o građanima u sudskim sporovima. Na ovaj način vraća se poverenje građana u sud, ali naravno i povećava odgovornost pravosudnih organa i sudija. Sve su to razlozi zbog čega će Srpska napredna stranka u danu za glasanje podržati sve zakone. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Zoran Bojanić, a neka se pripremi narodni poslanik Biljana Ilić Tošić. Izvolite. Hvala uvaženi predsedavajući, gospodine ministre, koleginice i kolege. Toliko toga je rečeno u ovoj sveobuhvatnoj raspravi koja stvarno je bila i dobra i konsistentna. Ja ću pre svega govoriti o zakonu o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku i na početku istakao bih ono što su većina diskutanata danas preskočili, da je obavljena široka javna rasprava gde su svi relevantni faktori bili uključeni, i sudije i zainteresovana lica, i što je najvažnije, da je ministarstvo organizovalo i okrugle stolove u sedištima apelacionih sudova u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu, i sve primedbe koje je stručna javnost uputila pridodate se ovom nacrtu zakona i date nam ovom predlogu zakona. Zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku je neophodan preduslov za smanjenje broja zaostalih predmeta, ali i poštovanje ljudskih prava učesnika u postupku. Nacionalna strategija za reformu pravosuđa za period 2013-2018. kao jedan od primarnih problema pravosuđa, čije je rešavanje hitno, prepoznaje rešavanje predmeta u razumnom roku. Predlog zakona je deo mera koje pokriva strategija, a čiji je cilj da pravdu učini dostupnijom građanima, da poveća poverenje građana u pravosuđe, da smanji broj zaostalih predmeta, kao i broj predstavki protiv Republike Srbije pred Evropskim sudovima, odnosno Evropskim sudom za ljudska prava, zbog povrede prava na suđenju u razumnom roku. O tome da zakon predviđa pravičnu nadoknadu ili reparaciju, o tome kako je pravo na suđenje u razumnom roku prema predlogu zakona ima stranka u sudskom postupku i koji su sve učesnici, da to pravo nema javni tužilac, neću govoriti ništa o svim tim detaljima, jer je toliko toga rečeno, pre svega u vrlo dobrom izlaganju gospodina ministra i odbrane ovog zakona, kao i u izlaganjima naših prethodnih kolega, pre svega mislim na kolegu Nikolića i mislim na koleginicu Milanku koja je upravo o tome govorila. Ja bih još samo dopunio da je jedan od ciljeva ovog zakona da se smanji broj pritužbi Evropskom sudu za ljudska prava za povredu prava na suđenje u razumnom roku koji se podnose protiv Republike Srbije, a kojih je trenutno više hiljada. Zakonom o uređenju sudova iz 2013. godine uveden je u naš sistem zahtev za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku, praćen žalbom i naknadom za povredu prava na suđenje u razumnom roku. Praksa je pokazala da je neophodno donošenje zakona koji bi u celini uređivao ovu materiju i obezbedio sredstva kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku.
Nacrt zakona je rađen u skladu sa praksom suda u Strasburu koji nameće rešenje i za nas. I imalo se u vidu i zakonodavstvo susednih država, čini mi se da je koleginica Milanka to malo pre istakla, pre svega bivših socijalističkih država i Nemačke. Posebne zakone o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku imaju Slovenija i Crna Gora od Republika bivše Jugoslavije, a Hrvatska i Makedonija imaju ovaj set prava, ali ugrađen u zakone o sudovima. I na kraju ono što bih posebno podvukao, Srbija nema presuda Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Iz prethodne dve godine mora da plati oko 4,5 miliona eura odštete. Samo u prošloj godini propusti domaćeg pravnog sistema koštuju nas 2,7 miliona eura. Suđenje u Srbiji prosječno traje, to je za Riplja 579 dana. Hvala lepo. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Biljana Ilić Tošić, a neka se pripremi narodni poslanik Biljana Hasanović Korać. Izvolite. Uvaženi predsedavajući, poštovani ministre, poštovane koleginice i kolege. Ne mogu i ne želim da propustim priliku da pre svega odam priznanje predlagaču ovog zakona kao i stručnoj službi resornog ministarstva na uloženom trudu i detaljnom obrazloženju ovog teksta. Usudila bih se da kažem da je ovo svakako jedan od do sada najbolje obrazloženih zakonskih predloga, što nama poslanicima ne samo olakšava posao, nego je pre svega i doprinalo kvalitetu današnje rasprave i konačnom uobličavanju ovog zakonskog teksta zarad njegovog usvajanja. Garantovanje zaštite prava na suđenju u razumnom roku svakako je jedan od temeljnih, ne samo čisto pravnih, već i civilizacijskih instituta uvrštenih u korpus nepovredivih ljudskih prava. U skladu sa važećim međunarodnim konvencijama, tako ih i tretira naša ustavno-pravna materija. Međutim, sem što je ustavno proklamovano i zaštićeno, ovo temeljno pravo mora biti i ostvarivo kroz odgovarajuće instrumente i procedure koje se upravo veoma precizno ovim predlogom zakona utvrđuju. Nije sporno da je ovaj pravni institut i ranije bio formalno obezbeđen, barem donekle, računajući tu i Ustav i Zakon o uređenju sudova, na primer, pa sve do konkretnih instrumenata poput ustavne žalbe, koje je pokazalo se u praksi iz niza razloga nije mogla garantovati efikasno zadovoljenje i ostvarivanje ovog prava. Zbog čega praksa ogromnog broja pritužbi koje naši građani upućuju na adresu Evropskog suda za ljudska prava očigledno potvrđuje potrebu za boljim institucionalnim uređenjem ove materije sa jedne strane. Sa druge strane, neophodno je obezbediti održive mehanizme i instrumente da se ta prava i održivo zaista mogu i štititi. To je prvenstveno rezultat potrebe i težnje da se ta prava ničim ne smeju narušavati, ali i niza drugih aspekata koji najozbiljnije ulaze u ocenu onoga što se zove pravno uređena država. U tom smislu, pored zakonodavca, što je samo početni, obavezni, ali ne i dovoljni korak, čitav je niz subjekata koji u stvarnoj zaštiti tih prava moraju da učestvuju. Mislim tu svakako na sudove, na pravobranilaštva, ali i na advokatske komore, na službe za pravnu pomoć građana, na medije naročito. Svi oni imaju ulogu i obavezu, a Boga mi odgovornost, da ovakvu vrstu zaštite učine ljudima i jasnom i dostupnom, kako bi mogli da je istinski i koriste. Sa druge strane, postavlja se pitanje odgovornosti prema novcu građana, kojim se nadoknade, makoliko bile pravične, moraju finansirati. U nedavnom medijskom, rekla bih, vrlo uspešnom nastupu predsednika Vrhovnog kasacionog suda, gospodina Milojevića, čuli smo razne podatke, između ostalih na večnu temu pravda je spora, ali dostižna. Bila sam zapanjena podatkom o najslavnijem sudskom maratonu kod nas starom punih 36 godina, kao i ne baš retkom praksom da se postupci, pogotovo nekrivični, često odlažu bez ikakvog stvarnog, preciznije objektivnog razloga. Sudija Milojević je tu prozvao i advokate, ali i sudije koji često neke predmete svesno guraju po tepih odlažući ih. Kao što reče, uočena je izvesna, ali veoma zabrinjavajuća apatija kod nosilaca pravosudnih funkcija.
Potreba za boljom efikasnošću sudstva stara je verovatno koliko i ova grana vlasti, pri čemu nepovredivost sudske funkcije ne može biti paravan za nedovoljno dobar rad sudija. Naravno, efikasnost ne sme urušiti kvalitet sudskih odluka, pa je balans prave mere u tom pogledu i jedno od centralnih pitanja u implementaciji ovog zakona, pogotovo kada je reč o korišćenju instrumenata predviđenih ovim predlogom zakona, kao što su prigovor ili žalba. Utvrđeni raspon nadoknade za proizvedene nematerijalne štete u dinarskoj protivrednosti od 300 do 3000 evra odgovara ekonomskoj moći državne kase, koju takođe treba štititi i zaštititi. Svakako da je razumljivo ogorčenje i gnev građana koji godinama ne uspevaju da okončaju zaštitu svojih legitimnih prava. I to nije sporno. Sporno je, međutim, kako utvrditi odgovornost onih institucija i nosilaca uloga u institucijama koji svojom nedovoljnom efikasnošću dozvole da se dođe u situaciju da jedini instrument koji preostaje građanima bude materijalna nadoknada. Tu ne mislim samo na sudije, ali najviše ipak mislim na njih. Naročito u situacijama kada razlozi baš i nisu realni i objektivni. Nije reč o tome da predsednici sudova ili veća sudija traže način da izbegnu dosuđivanje pravedne nadoknade oštećenim građanima, već je reč o tome da do povrede tog prava uopšte ne dođe, kao i da se ne deli odgovornost, a naročito neodgovornost. Tu mnogim institucijama predstoji ogroman posao, kako bi se krenulo ka ostvarivanju tog projektovanog ideala izjednačavanja pravde sa pravičnošću. Na kom putu je ovaj predlog zakona samo polazna, ali veoma dobra osnova, zbog čega ću kao poslanica, kao čovek i kao građanka najiskrenije podržati. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Biljana Hasanović-Korać. Samo da obavestim narodne poslanike da trenutno nema direktnog prenosa javnog servisa i da će onaj deo sednice koji nije emitovan da bude u odloženom prenosu. Nije tu. Reč ima narodni poslanik Ninoslav Girić. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici. Danas je u načelnoj raspravi bilo zaista dosta reči o zakonu iz domena pravosuđa i ja ću ponoviti ono što su i moje kolege rekle. Zaista sam zahvalan ministru što je pre svega pokazao beskrajno strpljenje i dao iscrpne odgovore pre svega poslanicima opozicije, trudeći se da objasni svaki segment ovog zakona. Ja ću govoriti o, mislim da niko od poslanika nije govorio, o predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Ruske federacije i vlade Republike Srbije o uzajemnoj zaštiti tajnih podataka. Naime, ovaj sporazum je potpisan 16. oktobra 2014. godine i evo mi narodni poslanici imamo prilike da usvojimo ovaj zakon i na taj način potvrdimo ovaj sporazum. Ovim sporazumom Republika Srbija pokazuje da je spremna za obostranu saradnju sa Ruskom Federacijom, pre svega u bezbednosnoj sferi, uz definisan i jasan način razmene tajnih podataka. Pored toga, imamo i unapređenje saradnje sa jednom od stalnih članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja odlično razume i zastupa interese naše zemlje, pre svega kada je u pitanju Kosovo i Metohija i teritorijalni integritet Srbije. Zatim, svesni smo da se svet suočava sa globalnim izazovima i pretnjama, a ovaj sporazum omogućuje zajedničko delovanje protiv svih rizika sa kojima se svetska zajednica suočava. Dakle, glasanjem za ovaj predlog zakona ostvarit će se efikasnija saradnja države Srbije sa Ruskom Federacijom i u oblasti pravosuđa, unutrašnjih poslova, u spoljnim poslovima, zatim u sektoru odbrane, saradnja sa različitim privatnim subjektima, što će otvoriti mogućnosti poslovanja i u namenskoj industriji. Naravno, za ostvarivanje tehničkih standarda potrebno je planirati finansijska sredstva u skladu sa mogućnostima naše zemlje, o čemu će voditi računa nadležna ministarstva i državni organi.
Treba podsjetiti da je naša zemlja započela saradnju o zaštiti tajnih podataka i sa organizacijom Severnoatlantskog pakta ili NATO-a i sa Evropskom unijom i da je za ove potrebe formiran centralni registar za strane tajne podatke i ustanovljena procedura koja će biti primijenjena i sa drugim državama. Na kraju ovim sporazumom će se ostvariti i želja da se zaštite tajni podaci između dve prijateljske zemlje u oblasti politike, odbrane, u vojnoj tehnici, ekonomiji i drugim oblastima. Dakle, što se tiče mene, i jasno je iz dosadašnjeg izlaganja poslanika Srpske napredne stranke da ću podržati ovaj set zakona koji je danas na dnevnom redu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Jelisaveta Pribojac, neka se pripremi narodni poslanik Marko Atlagić. Izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, uvaženi kolege narodni poslanici. Još odmah na samom početku želim da iskažem svoje lično zadovoljstvo i pohvalim Ministarstvo pravde, pre svega ministra Selakovića i njegove saradnike, zbog toga što se danas pred nama nalazi predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, koji je bio neophodno potreban mnogo ranije, jer ovo pravo gotovo da nije ni postojalo kod nas. Stranke koje bi bile nezadovoljne tokom i dužinom suđenja, osim pritužbe i ustavne žalbe, nisu imale druga pravna sredstva za zaštitu svojih prava na suđenje u razumnom roku. Zbog čega je Srbija pred Evropskim sudom za ljudska prava gubila mnoge sporove, a cilj ovog zakona je da to upravo spreči. Ovo pravo na zaštitu prava na suđenje u razumnom roku samo po sebi nije dovoljno i bilo bi bez pravnog dejstva ako ne bi bilo garantovano. A biće garantovano ako dođe do rasterećenja sudova, ako dođe do povećanja broja sudija, do povećanja broja sudijskih pomoćnika, kao i uređivanjem drugih propisa koji će regulisati ovu materiju. Ovaj predlog zakona uređuje u celini koja su to pravna sredstva kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku i koje su to stranke koje imaju pravo na zaštitu. Pravna sredstva kojima se štiti pravo na suđenje u razumnom roku su dvojaka. To su sredstva koje teže ubrzanju postupka, a to su prigovor i žalba i zahtev za pravično zadovoljenje kada se stranci pruža satisfakcija onda kada je do povrede prava već došlo. Detaljno se uređuje sadržina prigovora, odnosno njegovi obavezni elementi koje mora da sadrži, jer bez njih se po prigovoru ne bi ni postupalo. To su u stvari dve grupe podataka. Podaci o samoj stranci, takozvani lični podaci i podaci o pravnoj stvari o kojoj se vodi postupak. Zatim se određuje kome stranka podnosi prigovor, da li je u pitanju sud koji vodi postupak ili sud pred kojim se vodi postupak, da li će imati ispitni postupak ili će biti bez ispitnog postupka. Kod ispitnog postupka predsednik suda ne odbija prigovor, niti ga usvaja, pre nego što ga dostavi sudiji ili javnom tužiocu i od njih zahteva izveštaj o stanju pravne stvari, a može da zatraži i kompletne spise. Nakon toga usvaja ili odbija prigovor donošenjem rešenja. Rok za to je 2 meseca od dana prijema prigovora. Kada je usvojen prigovor, u rešenju predsednik suda nalaže sudiji da preduzme procesne radnje koje bi ubrzale postupak u određenom roku. Taj rok ne sme biti kraći od 15 dana, niti duži od 4 meseca. Osim toga, predsednik suda može predmet da dodeli i drugom sudiji ako je sudija opterećen ili je duže odsutan. Kada je u pitanju prigovor protiv javnog tužioca i kada ga predsednik suda usvoji, on donosi rešenje kojim utvrđuje da je došlo do povrede prava na suđenje u razumnom roku i dostavlja ga višem javnom tužiocu koji u roku od 8 dana treba da donese uputstvo za ubrzanje postupka i rok u kome je niži javni tužilac dužan da ga sprovede. Takođe, taj rok ne sme biti kraći od 15 dana, niti duži od 4 meseca. Uputstvo se obavezno dostavlja predsedniku suda i stranci kako bi stranka imala eventualno pravo na žalbu.
Ovim predlogom zakona je detaljno regulisano kada stranka ima prava na žalbu i kome je dostavlja i u kom roku. Ja ću samo naglasiti, kada je u pitanju Vrhovni kasacioni sud, da postupak o žalbi vodi i o žalbi odlučuje veće od tri sudije Vrhovnog kasacionog suda i to u roku od 30 dana. Ono što je važno istaći jeste da je predlogom ovog zakona detaljno regulisano i pravo na pravično zadovoljenje koje u sebi sadrži zapravo dva prava. Pravo na pravično zadovoljenje kada se dosuđuje novčani iznos za nematerijalnu štetu i pravo na objavljivanje akta kojim se stranci utvrđuje da je povređeno pravo na pravično suđenje u razumnom roku. Naravno i kumulacija ova dva prava kada se radi o težoj povredi prava. Visina obeštećenja se priznaje u visini od 300 do 3000 eura u dinarskoj protivvrednosti na dan isplate prema srednjem kursu Narodne banke Srbije po predmetu. Samo još da dodam da kada je u pitanju naknada imovinske štete, stranka podnosi tužbu u roku od jedne godine od sticanja prava na pravično zadovoljenje koje isplaćuje sud ili javno tužilaštvo koji su povredili to pravo. Sredstva se obezbeđuju iz budžeta Republike Srbije, a namenjena su pokriću tekućih rashoda sudova i javnih tužilaštava. Ono što na kraju želim da istaknem jeste da se na ovakav način stranke stimulišu da adekvatno učestvuju u otklanjanju povrede prava na suđenje u razumnom roku, da im to bude prioritet i osnovni motiv, a ne novčana naknada. Što se tiče predloga zakona o dopuni zakona o sudijama, tu se samo dopunjuje član 59 zakona o sudijama tako što se u stavu 2 propisuje da sudije Vrhovnog kasacionog suda prestaje radni odnos kada navrši 67 godina života po sili zakona. S obzirom da je Vrhovni kasacioni sud najviši sud u Republici Srbiji, kao i to da su sudije ovog suda najstručnije, u cilju zaštite prava na pravično suđenje, zakonom im se omogućava da mogu vršiti tu funkciju dve godine duže od sudija sudova nižeg stepena. Ovaj predlog zakona o dopuni zakona o sudijama usklađen je sa nacionalnim programom za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije, kao i sa propisima Evropske unije. Srpska napredna stranka će u danu za glasanje podržati i izglasati sve ove predloge zakona koji su danas bili u raspravi u načelu. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marko Atlagić, izvolite. Poštovani potpredsedniče Narodne skupštine Republike Srbije, gospodine Arsiću, poštovani gospodine ministre pravde, gospodine Selakoviću sa saradnicima, uvažene dame i gospodo narodni poslanici. Drago mi je, gospodine ministre pravde, gospodine Selakoviću, da vas često, rekao bih vrlo često, viđam u ovom visokom domu, Domu Narodne skupštine Republike Srbije. To govori o vašem radu, kako vas, tako i čitavog Ministarstva pravde Republike Srbije. Siguran sam da su građani Republike Srbije to prepoznali i znaće to da cene onog momenta kada bude potrebno. Ja ću ukratko da kažem, vrlo kratko, nešto o predlogu zakona o zaštiti prava na suđenjem u razumnom roku. Zaista je teško teško mi je bilo što reći, gospodine ministre, posle dobrih govora poslanika iz Srpske napredne stranke i vašeg, gospodine ministre, uvodnog, transparentnog i nadasve jasnog, preciznog i razgovjetnog obrazloženja. Ovaj veoma važan zakon za građane Republike Srbije i za državu Srbiju u cjelini ima svoje uporište u ekspozeu predsjednika vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, kojeg je on podneo nama narodnim poslanicima u ovom visokom domu 27. aprila gospodnje 2014. godine, navršilo se, evo kako vidimo, nešto više od godinu dana. I, naravno, da ne zaboravimo, ekspoze predsjednika vlade Republike Srbije gospodina Aleksandra Vučića je najsveobuhvatniji, najveći, najprecizniji, najkonkretniji, najsistematičniji od svih 72 prethodna,
od vremena prvog predsednika Vlade Republike Srbije prote Mateje Nenadovića 1805. godine do danas. Ili ti najsveobuhvatniji, najveći, najprecizniji, najkonkretniji, najsistematičniji u novijoj istoriji Srbije, pozivam istoričare da to istraže i da to ocene, pa će vidjeti da je istina. Na stranici 25 ekspozea, pored ostalog, stoji: ciljevi reforme pravosuđa su, pored ostaloga, i da se, citiram, smanji broj nerešenih predmeta i ubrzaju sudski postupci, završen citat. Upravo i ovaj zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, pored ostalih koje je ova Narodna skupština Republike Srbije donijela, omogućuje realizaciju navedenog cilja pravosuđa iz ekspozea predsednika Vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Ovo dokazuje, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, da Vlada Republike Srbije polako, ali sigurno, provodi zacrtane reforme u pravosuđu kao jednog od stubova sveobuhvatnih reformi, što je alfa i omega modernizacije Republike Srbije, za koju se, nadam se, svi zalažemo. Ne mogu, poštovane dame i gospodo, da verujem da danas upućuju neosnovane kritike jedan deo iz opozicije, i to onaj koji su direktno, oni koji su direktno odgovori za stanje u pravosuđu, kada ste ga vi, gospodine ministre Selakoviću, nasledili, a ono je po oceni Evropske komisije, citiram, bilo najgore u Evropi, završen citat. Sudstvo, kada ste ga vi, gospodine ministre, nasledili, bilo je u takvim traljama da gotovo nema predanog pravnika koji njegovu tragediju nije doživljavao kao tragediju profesije. I lider URS-a, Mlađan Dinkić, je 7.7.2012. godine oštro kritikovao reformu pravosuđa u ovoj Narodnoj skupštini, koja je sprovela vlada Mirka Cvetkovića, u kojoj je i on i sam bio ministar, što je Brisel ocenio, citiram, kao najgore urađenu stvar, završen citat. A ministarka pravde iz tog vremena sedi u opozicionim klupama, dame i gospodo i poštovani građani Srbije, ovdje u Narodnoj skupštini, nažalost, nema je, često je nema u ovoj Narodnoj skupštini. Sjetimo se nezapamćenih skandala u kadriranju i proterinjanju sudija do neuravnoteženih krivičnih dela. Sudstvo se ljuljalo kao zgrada sklona padu. Neke sudije su umrle od nepravde, a neki izvršili samoubistvo, ali desilo se i nešto nezabilježeno u istoriji sudstva, što će, naravno, istoričari države i prava zabilježiti i izučavati. Izabrali su mrtvog sudiju Ljubišu Đurića za sudiju u Osnovnom sudu u Požegi. I gle čuda, predsjednik Vrhovnog saveta sudstva Nata Mesarović tvrdila je, citiram, da je svaki kandidat provjeren, završen citat. Samo ne znam, poštovani građani, poštovani kolege, narodni poslanici, kako su mrtvog sudiju mogli da proveravaju. I u izvještaju Evropske komisije za 2010. godinu stoji da više od 800 sudija nije reizabrano. U tom izvještaju stoji, citiram, reforma koju provode, ja dodajem, bivši režim, završen moj deo, predstavlja posebnu zabrinutost, završen citat. Gle čuda, u knjizi Reforma pravosuđa u Srbiji od 2008. do 2012. Beograd, 2012. strana 96, verovali ili ne, autorka dr. Vesna Rakić Vodinelić i drugi saradnici, a gospodin akademska čestitost zaboravio u uvodnom prepodnevnom delu da ovo citira, a nažalost nema ga nikad u poslijepodnevnom, a ja sam na prošloj skupštini rekao, ukoliko dočeka poslijepodnevne časove, da ću glasati za njegov amandman, i naravno nije mi se ispunila ta želja. Evropska komisija nastavlja dalje, citiram, proces reizbora sudija bio je netransparentan, rizikujući time princip nezavisnosti, završen citat, strana 96, vjerovali ili ne, niko drugi nek dr. Vesna Vodinelić sa saradnicima, a poštovana akademska čestitost, i nema je danas
večeras u Skupštini da mi replicira na ovo, ali što ćete, tako radi na svakoj sednici Skupštine. Dakle, bivši režim nisu uništili samo sudstvo, nego su uništili našu prošlost, ja zaista tvrdim, našu sadašnjost, budućnost dece naše, a da su ostali na vlasti još samo godinu dana na republičkom nivou, uništili bi naše korene. E, poštovani građani Srbije, vi im to niste dozvolili. Zakon o zaštiti na suđenju u razumnom roku nije postojao. I zašto to ne reći? A prema tome, to pravo gotovo i da nije štićeno u Republici Srbije do 2013. godine, kao što ste i vi, gospodine ministre, rekli, zato je odgovorno bivši režim Demokratske stranke, jer je imao vremena da donose taj zakon, a nije ga doneo. A danas nalazi za shodno da kritikuje donošenje ovog zakona. Dakle, izuzev ustavne žalbe, stranka nije imala skoro nikakvo pravo da sama zahtjeva zaštitu prava na suđenju u razumnom roku. Još je Evropski sud za ljudska prava 2007. godine zaključio da u pravnom sistemu Republike Srbije građani nemaju na raspolaganju, citiram, djelotvorni pravni lijek, završen citat, zaštite prava na suđenje u razumnom roku. Šta je od tada 2007. do 2012. radio bivši režim? Zašto ga nije doneo? A nalazi za shodno da kritikuje danas ovaj zakon, da se tobože neće realizovati, a to ćemo vidjeti da li hoće. Ja tvrdim zaista da hoće. To pravo građanima je garantovano, kako su rekle moje kolege, garantovano 13. konvencijom o zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, a i Ustavom Republike Srbije članom 32 stav 1. Čuli smo kolege iz Demokratske stranke kritiku zašto se ne primjenjuje Ustav. Ko im je branio to da primjene? Što nisu doneli ovaj zakon? Kakav takav? Nisu ga doneli uopšte. Ono što je važno, a to je da će pravo na suđenje u razumnom roku ostati bez dejstva ako ga oživotvorimo u praksi. I ja sam siguran da ćemo ga oživotvoriti, zahvaljujući u prvome redu vama, gospodine ministre, i vašoj predanosti radu, jer stepen odgovornosti ljudi koji rade u sudstvu bi zaista trebao biti veći. Možda nije loše da se razmišlja da i ovaj zakon, primjena ovog zakona, bude jedan od elemenata kod vrednovanja sudija. Meni bar nije poznato, pošto se ne bavim s tim dijelom, da li se to uzima u obzir. To pravo građanina je garantovano, kako sam rekao, to konvencijom, ali Republika Srbija je izgubila brojne sporove pred Evropskim sudom za ljudska prava koji su protiv nje vodili građani Republike Srbije zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku. I zašto ne reći, gospodine ministre Selaković, vašim zalaganjem za dve godine smanjili ste broj predstavki Međunarodnom sudu u Strasburu sa 14.000 na 2.000. Javno i otvoreno to treba da kažem ovom. I na kraju, zakon je zasnovan na praksi Evropskog suda za ljudska prava, a i iz iskustava jednog dijela broja zemalja Evropske unije o kojim ste vi govorili, da ih ja ne ponavljam, što nam govori da će građani Republike Srbije dobiti jedan odličan zakon što ide u prilog modernizaciji Srbije. Zašto se zdušno zalaže predsednik Vlade Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, sa čitavom vladom Republike Srbije, potpomognuti od predsednika Republike Srbije Tomislava Nikolića, većine narodnih poslanika u ovoj Narodnoj skupštini i najvećeg broja građana Republike Srbije. Tako je. Pozivam i vas, gospodo, iz opozicionih klupa, nema njih nego dvoje, nažalost, da i vi glasate za ovaj zakon, jer ćete bar malo, pa makar i na ovaj način, ublažiti vašu odgovornost što niste doneli ovakav zakon, važan od 2000. godine do danas. Hvala vam lijepo, gospodo. Pošto na listama poslaničkih grupa više nema prijavljenih za reč, pre zaključivanja zajedničkog načelnog i jedinstvenog pretresa, pitam da li žele reč predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa ili još neko ko nije iskoristio svoje pravo iz člana 96 poslovnika. Pošto se niko ne javlja, zaključujem zajednički načelni i jedinstveni pretres o predlozima zakona iz tačaka 1., 2., 3. i 4. dnevnog reda. Sa ovim završavamo današnji rad i nastavljamo sutra u 10 sati.